Radio Snaga naroda, snaganaroda.rs 361-5361, pozivni za Beograd 011. Dobar dan, slušate emisiju Gnev Srbije, ja sam Milan Milenković i... Majice si lep. Po tebe sam lepši i kad plačem. Nemoj da lažem. Da svakako neće doći do povećanja poreza, neće doći do smanjivanja plata. I gde si ti muzič? I 200.000 novih radnih mesta. Puštaj neku muziku, neko nam upada u program. Ajde, dici, uzjašu na vlast, ispada iz igre dostojanstvo i čast. Gde baš ovo nađe? Pogazit ću obećanja. Ko laže, taj i krade. Bože, bože, kuda ide ova zemlja? Mi ne idemo nikud i ne radimo ništa. Pa što smo mi onda? Mi smo jedna velika hipnotisana gomila. Ne, bravari bio bolji. Ajde, počinji više emisiju, ti bi ovako mogao da ulazka u Evropsku uniju. A to će biti za... Da, naša vlast mora da ispuni gomilu uslova. Oni samo moraju da ispune one uslove koje im ja propišem. Lako je tebi, Vojvodo, ti imaš tri obroka dnevno. Nego ajde poručimo nešto Evropskoj uniji, pa da počinjemo. Zašto me vređaš, draga, kad si i domo? To je to, poštovani slušalci. Poštovani slušalci, dobar dan, slušate novo izdanje emisije Gnev Srbije. Ja sam Milan Milenković, večeras sam sa vama do 18 časova i danas imamo jednu emisiju, najavila je Dragana, najavljeno je i na našim elektronskim medijima. Danas imam trojicu gostiju u okviru ove neke debatne emisije. Probat ćemo danas da raščivijamo, slušali ste mnogi intelektualce koji su ovde prošli kroz studio. Neću da zameram nikome, prosto ljudi imaju svoje stavove i gledišta, ali sve smo mi ispričali šta treba, nego nikad nismo ispričali kako treba. To je pitanje od milion evra za Srbiju, ne šta, nego kako. I u tom smislu je da danas probamo da vidimo šta bi bio neki okvir patriotske opozicije, jer nije sve što zovemo opozicija, doduše niko nije davalac patriotskog atesta, ali da vidimo kako mi danas ovde u studiju razmišljamo, šta bi to uključilo neku patriotsku opoziciju u ideološkom, u socijalno-ekonomskom smislu, i na koji način, koji bi to operativni put za ujedinjavanje bio. Moji gosti danas su ujedno moj kolega Velja Čupić, uzbunjivač, a inače on danas govori delimično kao Velja Čupić, delimično kao pripadnik Dveri, onako, od pola i do pola. Drugi gost, sad smo krenuli od najmlađeg, ali drugi gost je moj slušalac i vaš, da kažem, prijatelj stari Balša, odnosno Nebojša Ostojić, tako se zove, evo da kažemo i to. Nebojša ima u osnivanju jedno svoje udruženje građana, Srpska socijalna pravda, što ovako po samom nazivu, jel naziv ne mora značiti ništa, ali sam naziv meni lično interesantan, jer mislim da Srbija zaista vapi za jednom vrstom socijalne pravde. I treći gost koji, svi ga znate takođe, nije organizovan, što bi rekli. Ono, tako se nekad govorilo kad smo mi bili mladi, kao neorganizovan je, ono, nije u partiji. Ali, zašto? Dejan Jekić. Zato što mislim da je srpski duh nezamisliv bez jednog militarističkog duha, a ja ne znam čovjeka koji je bolji predstavnik tog duha nego što je Dejan Jekić. Ja ne znam, ne kažem, možda ima, ali on je moj prijatelj koji je potpuno tim srpskim i militarističkim duhom zadojen. Dakle, da krenemo od početka. Veljo, kako ti vidiš koji je to neki opseg srpske patriotske opozicije ili bloka, jo, da li je to i Čeda Jovanović, da li, pošto je on čovjek u opoziciji, šta će? Ne, nečasnog u domu, to je govorio moj ovaj stric, pokojni Bogdan. Pa evo da pozdravim ja ovaj slušalce i evo sad ovog puta im se obraćam ispred Dveri. Pa koji je okvir? Okvir koji nam nameće neki naš saborni duh, pravoslavni, treba bi da bude svenarodni okvir ovog naroda i mi smo uspeli što stranim uticajima, što sobstvenim padom, da taj imenitelj naš koji nas sve objedinja, to je narod, jednostavno da izgubimo kroz te neke naše podele, parcijalizacije i tako dalje. Naravno da su svi naši neprijatelji radili i proučavali naše podele i radili na njima kako bi ih produbili, vrlo perfidno, vrlo organizovano. Mi uz Božiju pomoć smo se tome oduprali, što kažem, možda nismo ni bili svesni šta radimo, ali eto iz refleksa
do sad i neosmišljeno i organizovano. Ovo verovatno što sada pričamo, pokušamo da mi na jedan organizovan, osvešćen način počnemo da živimo ono što mi svi kao narod srpski nosimo već u sebi i što postojimo. I to je onaj naš zajednički imenitelj. I ja verujem da svaki naš čovek, svaki Srbin, pa i svaki građanin Srbije koji se približio tom duhu osjeća to u sebi i nosi po tim, ajde da kažem, i energijama koje se osjeća pravde, istine i ljubavi koje bi mi trebalo da sledujemo. Znači, došli smo u vreme, nažalost, kada mi to treba i na jedan, nažalost i na sreću, eto, to je ispit ovoga vremena, da organizujemo, što kaže, da se bavimo očiglednim stvarima koje su nekad bile podrazumevane same po sebi. Danas, među ovim našim prijateljima, braćom, komšijama, čak najgore kad čovek mora da dokazuje očigledne stvari. Imamo primer u našoj raspetoj, eto, i Crnoj Gori i tako dalje, gde je taj identitet došao u problem i tako dalje, sistematskim radom. Eto, ja ću reći za Dveri, sada konkretno šta je relevantno u tom nekom novom objedinjavaju, nadam se, patriotskog fronta. Znači, da bi on bio efikasan i delotvoran, znači, prvo bi trebalo, što se tiče pojedinaca javnih ličnosti, neka kvalifikacija stručna, moralna, idejna neospornost koja se odnosi na neku političku principijelnost, znači da prepoznamo te osnovne tokove civilizacijske, epohalne u kojima živimo, a to je, znači, ta pogubna politika priključivanja Evropskoj uniji, ispunjavanju njihovih zahteva koji su razarajući upravo za to naše narodno jedinstvo i tako dalje. Znači, toj policiji, ajde da kažemo, koju su oni pogrdno zvali EU, nema alternativu, koja je glupost sama po sebi, ali eto. Znači, prvo da se, to je isto jedan kriterijum, da okupimo sve ljude, svih ideoloških ubeđenja, stavova koji se hvataju pogubnost te politike i na kraju, što se tiče društveno političkih organizacijama, znači tu bi trebalo uspostaviti neke kriterijume relevantnosti u smislu, eto, znači, onih koji su se pojavljivali na izborima ili po nekoj, da kažem, uličnoj snazi, ali u pravom smislu te reči trebalo bi da prihvatimo sve koji razumeju ove neke postulate i koji žive u tom sabornom duhu. Znači, nama Srbima je uvek problem bio, pošto smo mi opredeljeni za pravdu i za istinu. Pravda se deli i kod pravde je vrlo bitna mera, odmeravanje. I onda kad smo dolazili u problem odmeravanja, mi treba da nađemo taj zajednički jezik. I onda kad to podelimo, što kaže, ni po babu, ni po stričevima, već po pravdi Boga istinog. Znači da jednostavno prepoznamo te autoritete, jedne druge da podržimo i sledujemo i jednostavno u tim... Dobro, misliš li da je to odnos prema Evropskoj uniji može bude neka linija razgraničenja? Da, naravno. To je osnovna linija razgraničenja i želo bi još da kažem ono što ti pomenuo u uvodu, naravno, a to je, znači, odnos prema ekonomskoj politici i ustrojstvu. Jer postoji ekonomski patriotizam, kao što postoji ideološki, valjda postoji ekonomski patriotizam, znaš, ne... Mi smo stalno u situaciji da pomažemo druge narode, tuđeg radnika, a ne svog. Meni je to onako potpuno uvrnuto, znaš. Mi valjda koliko osjećamo i koliko je stvarno naš, ja verujem u kvalitet našeg naroda i što kaže Matija Bećković u onoj poemi, kaže, no sam dobar što sam ogrizo. Šta smo sve preživjeli i tako, ali osjećamo taj neki neponovljivi kvalitet koji nosimo. Hoćemo u svakom sportu da budemo šampioni, hoćemo da budemo nosioci ti novih ideja, ali nekad se zaletimo, pogotovo u tim nekim integracionim pričama i strašno pogrešimo, kao što je bilo jugoslovenstvo, a sada ta prokleta, da kažem... Euroatlantizam. Znači, hoćemo, poverujemo u te njihove dale koje oni produkuju, a naravno da je iz toga sledi i taj ekonomski, znači, mi moramo da utemeljimo našu državu, principe državnosti, zaštite domaće ekonomije, zaštite domaćih privrednika, favorizovanje domaće ekonomije, znači da jednostavno onu masonsku
da kažem, ali ajde, evo sad možda ću da pređem granicu, ali ono, masovski slobodan protok ljudi, ideje i kapitala. To kad čujem, to se naježim. Znači, to otprilike znači, znači, ono, spojenih sudove, spojiš. Držali su nas 10 godina u podrumu, što se tiče ekonomije, i onda nas izvele da igramo fudbal s Nemcima. I ko, to je ravnopravna utakmica. Jeste da vam je golman vezan za stativu, ali kaže, nećemo, nećemo. Ali te turate od gladi. Da. Jeste, tako da moramo naravno da zaštitimo od tog neoliberalnog koncepta finansijskog kapitala koji vlada svetom, koji se preplavio, znači, hegemonijom dolara. Moramo da zaštitimo domaću privredu, moramo ovom narodu da omogućimo neki koncepcija, neka ekonomska koje su Nemci svojevremeno razvijali, znači nacional ekonomija, znači da onaj koji stekne nešto u ovom društvu bude i obavezan da vrati ovom društvu veliki segment toga. Pa ako su mogućnost, naravno, neka civilizacijska dostignuća, besplatno školovanje, besplatno zdravstveno osiguranje i tako dalje, što mislim da se naslanja i verujem na neke hrišćanske vrednosti i utemeljenja koje mi imamo u sebi. Eto, toliko sad za... Hvala, Veljo. Nebojša, ja često razmišljam o tome da li mi hoćemo da budemo ponosni, ali smo gladni. A da bi bio ponosan, moraš prvo jedeš. To je ono, šta je kokoška ili jaje prvo postalo? Da li prvo treba da jedeš da bi bio ponosan, ili budeš ponosan da bi jeo? Jer teško je gladnom čovjeku ponosan biti. Pa u tom smislu, pretpostavljam da u ovoj našoj šarolikoj opoziciji, za čudo divno, ima onih koji su deklarišu se kao patrioti, a ovaj... I dalje su u sferi neke neoliberalne ekonomije. Ja te dve stvari nikako ne spojim u svojoj glavi, da imaš neoliberalnu ekonomiju i patriotizam. Najprej, Milan, pozdrav tebi i svim slušalcima i ovim momcima divnim koji su tu u sagovornici danas. Eto, mi smo se skupili ovaj predivan dan i odlučili da ga potrošimo na ovaj način, umjesto da šetamo jeli, i da ubiramo plodove Evropske unije. Šalim se, bar pokušavam. Osnovno pitanje jeste šta mi hoćemo, mi kao narod i naša država, šta mi u stvari hoćemo. To je prvo i osnovno pitanje da bismo mogli da odgovorimo na pitanje onda, a kako ćemo to? To je pitanje od milion dolara, čak i više. Nisam siguran da smo mi svi svesni tog pitanja i da svi promišljamo na taj način da dođemo do toga šta mi u stvari hoćemo. Da li hoćemo da budemo deo Evropske unije, da budemo danas kao Bugarska ili Rumunija? Znači, to vam je Evropska unija. Ne treba gledati Nemačku kao Evropsku uniju. Nisu Nemci napravili Evropsku uniju da bi nama bilo dobro. Nemci su Evropsku uniju napravili da bi njima bilo dobro. Znači, oni je nisu napravili da bi mi imali plate 2000 evra. Mi tražimo platu 200 evra. A resto njima. A resto da ide njima i da budemo samo dobri potrošači, konzumenti. Pri tome da izgubimo sve ono po čemu mi znamo da smo Srbi. E sad, ako odgovorimo na to pitanje šta mi u stvari kao narod hoćemo, da li hoćemo da budemo to što jesmo ili ćemo da budemo ovo što nam oni preporučuju, a to je ta gej parada, to su ti masovni mediji, to je taj neprestani talk show, to je ta grand parada, to su sve oni ti oblici u kojima mi sebe ne prepoznajemo. Već živimo tuđe živote. Ako odlučimo da budemo to što oni nama predlažu, onda smo mi manjina u celoj ovoj priči. E sad, dolazimo do ključnog pitanja, to je pitanje kako ćemo se prebrojati, jesmo manjina ili smo većina. Da bismo se prebrojali, morali bi da idemo neki referendum. A da bismo imali pravičan referendum po tom pitanju, mi bi trebali da imamo slobodu medija. Znači, to su neke osnovne odrednice kad bi mi sad hteli da pričamo ko je patriotska opozicija, ko nije patriotska opozicija. Da vidimo šta ko hoće. Da li još uvek neko ima iluziju da ta Evropa može da bude za nas i dobra? Ali neko još uvijek misli da promijenit će se, vidjet će oni koliko smo mi jeli tvrdi, pa će oni nama reći, ma ajte vi u Evropu sutra ujutro. Da li mi treba da idemo u tu Evropu? Da li oni treba da nam odrede kada ćemo mi da idemo u penziju, kolika će nam biti penzija, šta možemo da uvozimo, šta možemo da izvozimo? Vidite, apsurd, mi smo dobili sada od Rusa takav status koji bi poželeo svako normalno na ovoj planeti, ali nama je došao BFL iz vrhovne komande i rekao, vi ne smete da izvozite. Vi ne smete da se razvijate. Vi u čitavoj ovoj priči niste predviđeni da budete neko ko će pristojno da živi. Vi ste predviđeni da budete neko ko će da živi na ivici egzistencije s tim što će non stop na sebi da nosi stigmu nekoga ko je kriv za svo zlo koje se dešavalo na Balkanu. E ako hoćemo to, onda je u redu. Idemo u Evropsku uniju. Ali onda nemojte sutra da studenti štrajkuju i da meni zaustavljaju saobraćaj da ja ne mogu da prođem. O tome su trebali da razmišljaju onog momenta kad se priča o Evropskoj uniji.
Znači, nemojte da nas maltretiraju neki radnici tamo koji su izgubili posao. Gospodo, o tome morate da razmišljate o vašem poslu kad glasate ove partije koje... Znači, Evropska unija nema alternativu. Tako glupo samo po sebi. Nešto gluplje sam čuo u Crnoj Gori kad su bili jedni izbori, bio je jedan slogan, godine počinju januarom. Ne, nego godine počinju decembrom, februarom. Ovaj. E, tako i ovo. Znači, Evropska unija nema alternativu. Šta je socijalna, srpska socijalna pravda? To je drugo pitanje, osim nacionalne našeg dostojanstva i ono, i mislim da ono nije dovoljno potencirano. To je ovo što ste Milan rekao, da se patriotizam ne maže na hleb. Tačno, da bi čovjek bio ponosan, on mora da bude i elementarno sit. Sramota je danas u Srbiji da imamo gladne Srba. Danas u Srbiji se o svima brine, brine se i o našoj braći ciganima, Romima, brine se i o pederima, homoseksualcima, brine se o nacionalnim manjinama i slažem se, ja sam veliki Srbin toliko koliko je neko kao manjina pored mene slobodan. Ja toliko moje srpstvo, tako ga ja doživljavam, ono čojstvo i junaštvo. Ali o srpskoj deci, danas u Srbiji, o njihovoj, znači, životu niko ne brine. Ide zima, sramota je da ova država ne može svakoj porodici da podeli 5 metara drva, pa bar šume imamo ako ne ništa. A Šiptari nam kradu, ubijaju nam žandarme dok kradu srpsku šumu. Sramota je neke stvari koje nam se dešavaju i taj deo bih podcrtao i tu mislim da ova patriotska opozicija mora da i taj deo uzme u razmatranje, osim nacionalnog našeg dostojanstva, jeste socijalno naše pitanje. Kad kažem socijalno, jeste, nemojte da dovodimo situaciju u kojoj smo bili da naše izbeglice iz Hrvatske rade kod hrvatskog tajkuna Todorića, koji je 70. godine hapšen kao maspokovac, a inače sada je jedan od najvećih donatora instituta Iva Pilara, koji, oni koji znaju šta piše taj institut, historijski ili povijesni, kako bi oni rekli, jasno je gde to vodi i šta se dobija na taj način. Znači, mi smo celo vreme gorivo u tuđem tenku. Zarobio sebe u tuđina, što zarobio, kaže njero. Da, zarobio sebe u tuđina. Znači, socijalna pravda, kad kažemo, znači, pravda, da, mi smo narod pravde, mi se u himni, Srbi, znači, po zakonu ne postupaju, oni imaju neke svoje interne zakone, to je ta naša unutrašnja pravda, jeli, koja dolazi iz tog našeg slobodarskog duha. I mi moramo zaista na tu stranu, ja znam da je to dosta rizično, možda se optuži za neko levičarstvo. Mislim, ta podela da nam je nametnuta na levicu i desnicu i da nam je ona sa zapada nametnuta. Ali mi zaista moramo da razmislimo da li mi možemo biti van Evropske unije, a ovde živeti po zakonima, u ekonomskom smislu govorim, znači vlasništvu sredstava za proizvodnju po zakonima Evropske unije, da je ovde jedino dozvoljeno da se može kapitalistički upravljati sa jednom firmom. Jer ćemo mi doći sutra u apsurdnu situaciju. Ovi momci iz Dveri ili ti neko drugi doći će na vlast, ali niči se neće pitati, čak možda neće moći da sastave ni tim reprezentacije fudbalske. Jer će sve biti u tuđim rukama. Biće vodovod jednog dana, beogradski, u tuđim rukama. Biće elektrodistribucija u tuđim rukama. Biće pogrebna preduzeća u tuđim rukama. Znači, kad kažem socijalna pravda, mislim na to da ovde ima mnogo ljudi koji jako teško žive. A ima jedan veliki broj ljudi koji žive odlično, baš zahvaljujući tome što su se dobro uhlebili u ovoj priči o Evropskoj uniji. Evo na početak, toliko od mene, ako sam uspeo da objasnim osnovne neke stvari. Dobro, nastavit ćemo sa tom pričom. Postoji jedan segment koji se često ovde zanemaruje. Segment odbrane i bezbednosti. I tu sam primetio da u opoziciji postoje podele. Dejan Jekić je, svi znate, bio starešina i sve to. I ja, ne samo Dejan Jekića, nego nisam sreo ni jednog starešinu bilo kog ranga u vojsci koji je bio za ovu profesionalnu vojsku, za ovakav sistem bezbednosti koji je objektivno izbušen stranim faktorom. Znači, mi, naš sistem bezbednosti, ono što kaže Garda Ohaja i sve to. Dejo, misliš li da, kako ti ocenjuješ značaj tog segmenta vojske, odnosno bezbednosti uopšte, u jednoj, ajde da kažemo, uređenoj državi. Koliko je to važan segment? Pa, prvo, dobar dan svim slušalcima Radio Snaga naroda. Hvala tebi, Milane, na pozivu. Pa, naravno da je to bitna stvar. Međutim, Milane, samo jednu rečenicu, ako dozvoliš, to pitanje oko te ujedinjenja opozicije, je li tako, jel? Da. Pa, po meni tu, ja se prvo izvinjam slušajući, nisam političar, oko meni su sve političari, politikolozi i tako dalje, no nebitno, ja ću ovako narodski.
Treba prvo tu opoziciju podeliti po meni na onu opoziciju koja je bila na vlasti i onu opoziciju koja nikad nije bila na vlasti. Ova opozicija što je bila na vlasti, po meni to nije nikakva opozicija, nemojte mi zameriti. Ti su se debelo i masno koristili o bilo koje privilegije, da sad ne nabrajam ovde od putnih troškova i tako dalje. Do stanova, do čuda. Jeste, i za mene bi to bio jedan, za mene lično, jedan nenormalan konglomerat neki. I verujem da bi oni vrlo brzo, kad bi se ponovo dohvatili tih privilegija, zaboravili na ovo nešto osnovno što bi trebali da rade, da bi ovom narodu i državi bilo bolje. Ali... Misliš ono ko je jednom bio na čantri, taj samo o tome razmišlja kako se vrati na čantri? Pa znaš to, Milane, ja sad odjavim iz Beograda i prijavim se odmah dole negde u Prokuplje i uzmem jednu milionče na dnevnicu, ovaj putni i na benzin, što sad mene briga da li je nekom tamo Milanu ili Janku ili Marku bolje. Kad si to jednom uradio, pa što ne bi drugi put? Ja to tako razmišljam, ne znam sad. Da. E sad, što tiče te odbrane i bezbednosti, po meni, ni jedna država, ni jedan narod, ni jedna privreda, industrija, financije, ne mogu da budu kako treba, ako nemaju uređene te bezbednostne sisteme. Prvenstveno, modernu, jaku vojsku. Može mi ovde raspravljati da li to treba bude prosilno, da li to treba da bude narodno. Neko moje mišljenje treba bude narodno. Profesionalne krađe, neke druge stvari. Može to da bude i kombinacija, i narodni, i profesionalni. Ali, prvenstveno mora biti jaka, moderna, svesna šta treba da radi, kako treba da radi i kako treba da čuva taj narod i tu državu. Jer ako vi nemate taj uređen sistem, onda vi ne možete da vodite spoljnu politiku, po meni. Možda na vas da se istresa kogod hoće i kad god hoće. Ako vi nemate nekom da zapreti nekim ozbiljnim stvarima, kad vam dođe neka crvena ili crna ili brown linija, mene to više nervira, da li je ova crvena, da li je bila bela, baš mi briga, jer vidim ovi na atletskim takmičenjima stalno menjaju tu liniju kad trče, ono, pa je čas crvena, čas je žuta, uopšte nebitno, ali neke krupne, krucijalne stvari moraju u tom sistemu da se naprave, moraju ljudi doći, prvo ljudi koji zaista nisu kompromitovani ni u jednom pogledu. Znači, ni u jednom pogledu, ono što se mi šalimo pa kajem da vidimo komu bio i deda i baba i otac, nisu mi to izmislili. To je izmislio Napoleon. Od kad je sveta i veka, od kad je neko teo da pravi ozbiljnu državu, ozbiljnu armiju, ozbiljne službe bezbednosti, more na tim glavnim, rukovodećim, odgovornim mestima nađe prave ljude koji su bili par excellence u tim školama, koji su kroz službu bili par excellence, koji su porodično par excellence ljudi. I koji će sutra za te svoje ideale, za ta svoje razmišljenja, normalno daju život. Ne da beže kad su ovi njih 20, ovi pa biju, ovi beže ko na vašaru. Mislim, to zaista ružno izgleda. I tako to država ne može da izgleda. To je jedan segment. Drugi segment, uopšte ta ekonomija je, kad imate jedan takav uređen sektor bezbednosti i uopšte ove institucije sistema, sudstvo, tužilaštvo, školstvo, visoke institucije školstva, kulturu, obrazovanje, oni ne mogu, ne može onda to drugačije država da radi, da ova ide ovamo, da ova ide tamo. Jer onda taj sektor razvija ekonomiju, onda taj sektor razvija privredu, da ne spominjem tu sada vojnu industriju, i tako dalje, i tako dalje, i onda će narod, kad oseti neku pravdu, kad oseti neke stvari, kad oseti posle toga neki uređen sistem i naravno kad vidi da od tog svog rada, da je tamo na poslu siguran, da ne može na njemu niko da se življa, misli ne može, bilo je to, bit će uvek, ali ne ovako masovno. Ne može bolje da ga šamara ko ima negde. Tako je, znači sad mi izmišljamo ovde toplu vodu, ma imaju ti zakon, imaju to, hajde bogati, pa kako bi to neko, ne znam, radio u Švedskoj. Ja bih voleo da budu tu ovde švedski zakon, vidim da li bi se ovi složili sad da vladaju ti švedski zakon. Ne bi ih primenjivali. Pa ne bi sigurno, znači po meni je to ta priča, ali kažem, bez uređenih tih sistema bezbednosti, bez uređene jedne moderne... Ne znaš što te pitam, izvinjam se, prekidam te, ali ovo je važno pitanje. Ja ne mogu se otmem utisku.
da u svakoj ozbiljnoj državi je vojska onaj zbog opšte političke pokvarenosti koja postoji ne samo kod nas, to je danas civilizacijska činjenica, da je vojska onaj posljednji garant ustavnog poretka. Jer ti pred napadom, vidiš, jedna od zemalja, evo sad pominjemo Turska, gde je vojska zaista ono zaštitnik ustavnog poretka od političara koji svašta može im padne na pamet. Pa upravo tako, Milane, upravo tako što sam rekao. Znači, ti ljudi moraju doći iz naroda, ti ljudi koji dođu na te rukovodeće položaje u toj vojsci moraju biti balans ovom bahaćenju i ovom bezvlašću i ovom što nam se dešava danas. U celokupnom uprošćavanju jednog korpusa, po meni, srpskog naroda, bilo gde. Znači, ti ljudi onda, bez ikakvih ustručavanja, bez ikakvih može da lupi rukom o sto i kaže, ej bre, alo, majstore, šta ti radiš bre tamo? Zašto kradeš? Zašto muvaš? Šta to praviš tamo? Znači, on je besprekoran, on je to odradio što je radio i on je taj čuvar bezbednosti. Daleko od toga da ja sad ovde želim neku, da me ne shvate pogrešno, na militarističku državu, vojne udare tipa Pinoča i tako dalje. Ne. Ja bih voleo da to zaista budu ljudi neokaljanog obraza, što kažu, koji će sutra biti kontrolori ovoga što se radi. I kad bi mi imali takve ljudi, ne bi ovo moglo po meni danas da se dešava. Sad ne znam, možda ja i nisam u pravu, ali po meni je tako sad. Dejo, hvala. Veljo, pričam ovde sa slušalcima neki dan, o čemu se radi? Sad zamisli situaciju, evo, da ponovim, pošto vi niste slušali, tu ko slušao, ko ne slušao, ali evo ovako. Teoretski, opozicija ili Dveri, potpuno svejedno, jednog dana dobiju vlast. U jednom potpuno, nekim slučajem, ja mislim to nemoguće u ovom parlamentarizmu, ovakvom srpskom, gde su mediji pare na jednoj strani klackarice, a onaj drugi je lak, nema ga nigde, stalno je gore. Ali, desi se čudo. Ti imaš jedan sistem u koji ti ulaziš, sistem je potpuno razbijen. Ako poučeš prvi neki patriotski potez, kaže, naranićemo srpsku decu, sutra ima žene u crnom na ulici, a ti ne vladaš aparatom. Ja sam duboko uveren da su i bezbednosne službe i sve to direktno povezane sa strancima, ne preko vlade, nego privatnim kanalima su svi. E sad ostaje. Da li misliš, moja je misao takva, a ti reci da li ti se čini suvislom ili ne, slobodno možda kažeš, nije tako, da je za svaku patriotsku opoziciju ugaono pitanje pre dolaska na vlast obezbediti spoljno-političku zaštitu, jer ti sam nećeš moći da rešiš ta pitanja, mogu sutra te obore s vlasti ako napraviš bilo kakav patriotski potez, moraš imati spoljno-političko osiguranje da te ovi sa zapada neće turirati. Naravno, čak i u teoriji sistema poznato je, znači, jedan sistem, mi kao samodržavan narod koji možemo da se obdržimo u onome što jesmo i to jeste suština naše prave države, mi treba da se vratimo i svom pojmovniku i tako dalje. To je posebna tema koja je ovde sistematski gušena i tako dalje. Znači, mi kao jedan samobitan i državotvoran narod imamo kapacitet da organizujemo sebe u vremenu, u prostoru, u duhu i jeziku u kome boravimo i da napravimo jednu uspešnu državu, a Gospod nam je dao ovu divnu zemlju u kojoj, slažem se, za početak ne sme niko da bude gladan i tako dalje. Međutim, šta se desilo kod nas? Ako posmatrate taj jedan sistem izdvojeno, on može i treba da funkcioniše. I mi i dalje i u ovom provizorijumu imamo neke elemente državnosti, mada smo u suštini kupili. Međutim, šta? Znači, mi jednostavno imamo impute sa strane ogromnih silnica koje smo izloženi, znači, od tog istočnog pitanja i tako dalje, engleske te politike, koja vodi ka drobljenju i urušavanju srpskog faktora u svim srpskim zemljama. I uspeli su delimično tome, naravno i mi smo se borili koliko smo mogli. Znači, jedino što može da oponira i da poništi te silnice koje dolaze sa zapada je neko koje nama oduvek iskonski, da kažem, opredeljen i suštinski, duhovno i kulturološki, pa onda i na državnom planu, a to je Rusija i ruski narod. I naravno da mi bez uske saradnje sa Ruskom federacijom i koja se i danas projavljuje kao veliki zaštitnik naših interesa, zato što jednostavno ne moramo da izučavamo nas i naše izvore, evo da gledamo kako je to naš neprijatelj sagledao. Znači, naš interes je u potpunosti komplementaran ruskim nacionalnim i državotvornim interesima. Znači, mi ovde smo brana
jednostavno uspostavljanju i stvaranju obruča oko Rusije i tako dalje, tako da Rusija ima direktan interes da nas podrži u ovom vremenu i prostoru kad se poništavaju sve nacionalne države, svi sistemi posebni, pa i sistem bezbednosti i vojske. Znači, zašto? Zato što logika kapitala tog neoliberalnog, pod ovom paskom slobodan protok ljudi, ideja kapitala, jednostavno hoće da sve unifikuje, jer je jednom, hajde da budemo i banalni, jednom proizvođaču uvek je lakše da proizvodi jednu istu majicu i da obuče u nju sve ljude, nego da svaka posebna posebnost kulturološka izaziva veće troškove i pogotovo kontroli sistema. Tako. Ti jednostavno, to je intencija kapitala. A jedna trgovačka svest i materijalna u kojoj su oni sveli Evropu, evo ja sada da, kao i ti, citiram Njegoša, kaže Barjaktaru, darivat Evropu, da grehota je o tome misliti. Znači, trgovačka svest, jednostavno ta špekulantska, znači da nema nikakvih ideala. Znači, trgovina i logika kapitala bez ideala i korekcije u onom smislu koju si ti malo pre naznačio, to je da mora u jednom društvu postojati taj korektivni faktor koji je van utakmice te ekonomske, koje koriguje i donosi pravila igre i koji se stara, je po logici stvari i nije slučajno da u svim tim zapadnim društvima imate takozvana nezavisna regulatorna tela. Jel upravo to, znači kao mistični izvor moći, jel tako i pazite, imamo ovde kod nas jedno najzlokobnije ovde regulatorno telo, moram tako da kažem, to je Savet Republičke radiodifuzne agencije, gde oni ljudi mogu da odvore, oni im gledaju neku kuglu, verovatno tamo, pošto su otpali, nažalost, u suštine. Apsolutna moć bez ikakve odgovornosti. Jeste, oni dogovore šta je dobro. Evo vidite ovo insistiranje ovog nesretnog Devenporta na tome da se kroz civilno društvo razvija. Znači, postoje neki ljudi koji znaju šta je lepo, šta je dobro i oni su inokosni, oni nikome ne odgovaraju. I to jeste suština. Pazite, samo što je to pervertirana suština. Mi, Srbi, smo imali to neko naše utemeljenje i ja, kao i ti, ne verujem u parlamentarni sistem i partijski sistem, ali dobro, sad smo u takvoj situaciji, moramo biti realni. Mi treba prvo da se objedinimo oko ovih pitanja u saradnji sa tim našim prijateljima, pre svega Ruskom federacijom, i na realnom planu da ustrojimo državu onakvom kakvo ona jeste, da se borimo za zaštitu zakonitosti. Moj lični stav je da treba da idemo od predsjedničkog sistema, da nađemo jedan sistem ovde, to je moj lični stav, ovde naglasim, koji će biti prelaz ka jednoj domaćinskoj Srbiji, odnosno monarhističkoj i tako dalje. Znači da je sve jednostavno podeli odgovornost i da se zna sistem subordinacije, da prestanemo s tim partijaškim podelama i tako da zaustavimo tu pljačku. Jel? Ovo je pljačka naroda. Sad ovi naši izvršioci rada ovde kad se priča o toj ekonomskoj sferi, stalno se poziva neke naše domaće tajkune i oni nam se predstavljaju. A koliko beše, 93% ukupno privatizacije su kupili stranci. Ljudi, mi moramo ovde da budemo jasno, što je rekao malo pre lepo kolega, znači džaba nama sve kad stranci pokupuju sve i budu vlasni, nama onda ostaje nacionalizacija i ogoljena konfrontacija sa strancima, znači revolucionarnog tipa, jednostavno morat ćemo na silu da preuzmemo resurse koji su oni od nas opljačkali. Evo, još imamo šansu da ljudski, lepo, civilizovano, organizovano, kao narod, stvaranjem tog patriotskog fronta, pokušamo to da uradimo jedan miran način. I naravno, srpski narod se uvek oslanio na ta dva simbola, evo dobro, to je sad stav Dveri, ne znam kako je ko ideološke provenijencije, a to je krst i mač. U Crnoj Gori je ta dva simbola su u najgorim vremenama dolazila pod jednog, pa je vladika bio i glavar i tako dalje i tako dalje. Znači, mora neka simbolika da postoji i moramo neke nepodeljene vrednosti. Znači, da prihvatimo svi i da krenemo, imamo i slepim ljudima je jasno. Ovo su, nego je suština u manipulaciji i kontroli medijem. Znači, mediji su osnovni socijalni alat kako se vlada. Znači, takozvana parlamentarna demokratija i takozvani izbori, to je samo posle nešto kada se u medijima završi posao. Znate, napišemo scenariju, režiramo, podelimo uloge i onda zakažemo premijer. Mislim, zamislite, dobijete onaj kroki, libreto, šta će da se peva u toj operi.
I znači onda očekivati onda kad se već podijele uloge da će nešto da se desi, da će glumci da... Znači jednostavno, naravno, to je sve neki prelazni, bez slobode medija, javne reči, mislim da evo da budemo konkretni, da se malimo teorije, znači prvo se treba zalagati da se ovde otvori sloboda medija u smislu da Ruse, da Rusi na neki način, Ruska federacija kupi ovde ruski kapital, jednu televiziju sa nacionalnom frekvencijom, i da se omogući javna rasprava. Eventualno dnevnu novinu ili nešto, da može se uopšte otvore pitanje. Ja mislim da jedna nacionalna frekvencija je minimum. Znači, ili neka masivna, jednostavno, gde će početi da se, tačno tako, vodi javna rasprava o svim pitanjima vezane za sudbinu. Ja nisam za to da se nikome zapuše usta, pa ni pomenutom Čedi Jovanoviću, nek svako kaže ono što misli. Ali svako. Jeste. I onda narod ipak postoji zdrav razum, pa nek ljudi rasuđuju. Ovde se ne dozvoljava javna rasprava i zato mi se i sviđa ovo što si ti pokrenuo ovde, ove okrugle stolove, jer mi javnu raspravu uopšte ne koristimo kao socijalni mehanizam. I za donošenje zakona više, a kamoli za debatu neku. Tako je, sve je hermetizovano i nameće nam se nešto što je van svesti i duha ovoga naroda. Evo sad imate to puko prepisivanje evropskih zakona, koje je strašno. Mi treba da pronađemo sobstveni put. Mi treba da budemo, mi smo dužni i pred Bogom i pred ljudima, što kaže malo čojstvo, brat malo pre čojstvo i junaštvo, znači da budemo sa tim našim komšijama i prvim i onim drugim, dobro, i nismo za nikakav sukob sa bilo kim, ni sa tom Evropskom unijom. Mi upravo ideju slobode treba da očuvamo i radi njih. I ono što radi danas Putin i Rusija u globalnom nivou, to je Srbija bi ovde trebala da predstavlja na ovom manjem našem, da kažem, balkanskom nivou i tako dalje, da budemo to svetlo izlaza i dužni smo to pred njima slobode i da ustrojimo sebe, da dokažemo da je svaki narod pojedinačno dostojan da ustroji sebe i svoju državu na sopstvenu korist i da se treba osloboditi tih stranih tutora. Ta mantra kako smo mi glupi, kako mi ne možemo da upravljamo sobom, kako mi ne možemo da imamo javna preduzeća, jer mi krademo, pljačkamo, a onda dođu Nemci pa će da nam upravljaju našim resursima, to je glupost. Zašto evo sad primjer ovog, kako se zove, ove mesne industrije, ove nemačke tenise, tako već? Pa što mi ne bi osnovali javno preduzeće gde će naša država umjesto 200 miliona dolože 400, isto to da radimo, nego ćemo sada da pravimo kombinaciju u kome će Nemci da skidaju kajmak, a ovom narodu, ono, mladi sir. Tako je, to je suština. Balša, ti si mene uvek fascinirao jednim vrlo praktičnim razmišljanjem o politici. Ja sam knjiški moljac, što kaže, politikolog po struci, a ne po nekom osjećanju. Ti si uvek imao tako vrlo praktično nadogledanje na politiku. Pa baš ova tema, pretpostavljam da u zemlji u kojoj u datom trenutku je važnije da li vladaš navijačkom grupom nego da li vladaš parlamentom. Ovo je jedna potpuno paralelna stvarnost u odnosu ono što je proklamovano. Misliš li ti, ili da kažem ovako, šta misliš da može pokrene naše vlastodržce da daju pristup medijima, da izborna trka bude fair, ili oni to neće dati do poslednjeg trenutka? I da li u tom smislu spoljno-političko obezbeđenje važno? Jer ako ti osvojiš vlast, a nemaš instrumente moći, ti si laufer najobičniji. Ta vlast ne može da preko 45 dana da traje. Znači, ako osvojimo, kad bi se teoretski, jer pričamo, ta vlast ne mogla da traje više od 45 dana, otprilike, to su neke procene stranih bezbednosti službi. Da im treba 45 dana. Majdan za Majdanom, 45 dana kraj. 45 dana da im treba da oni dovedu svoje ljude ponovo na vlast, na način ulice i svega toga. Znači, opet ću da se vratim na jednu stvar, a to je suštinska stvar, kako mi da definišemo patriotsku opoziciju. Po meni je osnovna stvar, vododelnica, odmah sada, da se svi, što bi rekli braća Hrvati, očitujemo, da li smo za referendum sada o Evropskoj uniji? Jer kasno će nam biti za par godina. Za par godina, danas u Hrvati, evo, ajmo primjer Hrvata. Dobili su rat, dobili su državu nikad veću, Srbe su očistili, opljačkali su svu našu imovinu, 40 godina smo mi finansirali Dalmaciju, oteli su sve što su mogli da otmu i 41. i 45. i 91. Danas su došli u Srbiju, pokupovali sve što imaju. Pitajte danas Hrvate da li su zadovoljni, evo ih u Evropskoj uniji. Nisu jer nema slobode. Nisu jer nisu predviđeni da se oni kupaju na bačvicama.
Na Bačvicama se kupaju stare bake iz Nemačke, leče svoje kostobolje. Oni su predviđeni da budu konobari za sitnu napojnicu. I ništa drugo, možda da uvesele te bakice u sitnim satima, ovaj, ako ne mogu da spavaju. Znači, mi moramo to pitanje da stavimo kao centralno za ujedinjenje opozicije. Sledeće, ako se svi slože, ovi koji su na patriotskom, na ovom fonu, da kažu da, prvo i osnovno to je koalicija za referendum. U redu, to je prvo. Pod dva, kako? Tako što ćemo pritisak na vlast da izvršimo da nam se da jedan parlamentarni kanal. Jer ovo je pitanje za 1000 godina. 1000 godina posle ovog referenduma, posle tog prelomnog momenta, mi nećemo više moći da se vratimo ili oni neće moći da se vrate na političku scenu. Znači, tražimo parlamentarni drugi kanal RTS-a, da ga mi uređujemo, da mi promovišemo naše vrednosti, što bi rekao onaj u filmu, sad si čuo njihovu pesmu, a sad posle ovoga ćeš da čuješ našu. Da. Da ljudi imaju mogućnost da čuju šta to mi nudimo ovom narodu. I onda da se složimo. Ako ovaj narod i tada bude glasao da budu Hrvati u Evropskoj uniji, da mi ponovo budemo sa Hrvatima u istoj državi, ponovo sa Slovencima, pa vidite kako smo mi poniženje doživjeli, nama 10 godina Slovenac je ovde glavni čovek koji nas uvodi u red Evropske unije. Kako se zvaš onaj... Kacin. Kacin, Jelko Kacin. Znači, to je prvo i osnovno pitanje. Ovo, oko tih navijačkih grupa i svega toga, znači, bitni centri kojima se ovde vlada, jesu centri moći, koji tačno znaju poluge koje su u stanju da izazovu opšte neke ili veće nemire. To su navijači, to sam negde davno kad smo pričali ti rekao da strane službe kažu ako hoćete vladati u ovoj zemlji morate da vas podrže Zvezdin Sever i Partizanov Jug. Znači, zamisli dokle opala država. Znači, nema crkve, nema vojske, nema akademije nauka, nego je došlo do tog momenta. I normalno domaći kriminalni milje. Nemojte zaboraviti, svi kriminalci koji su na slobodi su kriminalci koji su direktno linkovani sa zapadnim ambasadama. I ti veruješ da, ja isto mislim, postoje direktni linkovi, da u stvari da je vlada i ovi koji se ovde slikaju kao vlastodršci su bajpasovani, da su oni preskočeni, da su u stvari neke veze vrlo direktne. A znate oni... šta, vlada može da vam pomogne sad, ne znam, uhvatete, nisi vezao pojas, tu možeš da nađeš nekog u vladi ko može da ti završi da ne dobiješ kaznu. Ali za neke krucijalne stvari, i kako vreme odmiče, ta lestvica u kojoj mi više se ne pitamo, se sve više, sve niža je, sve se spušta manje. Mi smo, znači, do juče se mi nismo pitali za neke krupne stvari, pitali su se oni. A mi se već sad ne pitamo da li smemo da izvozimo negde ili ne smemo. Već mi, neko nam kaže, da, kupit ćemo sve što proizvedete, mi moramo da odemo na drugo mesto, da nam oni kažu da li mi smemo to da prodamo. Znači, prva i osnovna stvar uvezivanja ove opozicije jeste po meni to pitanje. Jer sada treba postaviti pitanje. Džabe će nam biti 2020. kad mi uđemo u Evropu, u stvari kad više nemamo alternativu, jer mi više ne vladamo nikakvim ekonomskim resursima. Sve nam je oduzeto. I onda i da ti neko da vlast, šta će ti ta vlast? Ti ne možeš ništa, ti si osuđen na propast posle mesec dana. Isti koji su te glasali, će se posle mesec dana dođu u situaciju da te teraju sa onom motkom sa te vlasti. Jer si u poziciji da od svake plate koja se primili, od svake penzije koja se, koja se podeli, da više od 70% dođe iz tih navodnih evropskih fondova. Nemojte mi reći da smo mi toliko siromašna zemlja da mi ne možemo sami da zaradimo za tu našu bednu platu od 300 evra, za tu penziju od 150-200 evra. A zar nije malo sramota da danas jedna Albanija ima veće penzije, Crna Gora ima veće penzije, Republika Srpska koja je prošla rat, koja je spaljena do temelja, ima veće penzije nego Srbija. Znači, centralno pitanje, da bi mogli da uredimo bezbednosti sistem, da bi mogli da napravimo socijalnu pravdu, da bi moglo u ovoj zemlji lepo da se živi, centralno pitanje jeste da li hoćemo u Evropu ili nećemo u Evropu. To je ono što bih ja svakome ko bi sutra došao da pregovara, da pravimo patriotski blok, postavio pitanje. Da li si sada i odmah za referendum? A nemoj, posle, kao vidjet ćemo. Posle toga, posle one stvari, nema kajanja. Znači, to je moje neko mišljenje, a da oni vladaju centrima moći, centri moći da vladaju tim polugama za pritisak, da, tu su između ostalog i sindikati, tu su sindikati, sa onima koji ne vladaju, oni su podeljeni. To su vam, recimo, borci. Svi oni koji su učestvovali u ratovima, interesantno, znači, to je fenomen koji ne može niko da opiše. Kako borci, ljudi koji sve ih ujedinjuje svuda na svetu,
Znači, braća po oružju, veteran, kad se kaže, da. Veterani. Jedino srpski veterani, 160.000 boraca, 161.000 udruženja. Znači, niko živi ne zna ko nas predstavlja, ili ove koji su bili, zbog čega to nije moglo se staviti pod kontrolu, to je potencijalno opasni ljudi, znači ljudi koji su spremni, koji znaju strah da savladaju, njih ćemo da razbijemo. Znači, sve što je ostalo organizovano, to se kontroliše i to sa onih mesta koja ne možemo reći da su srpska, nego, u stvari, čiji cilj na kraju jeste to, da mi dođemo u poziciju da i kad nas budu pitali za 10 godina da li smo za ulazak u Evropsku uniju, a mi smo prepisali sve zakone, prodali smo svu infrastrukturu, prodali smo sva preduzeća, prodali smo sve šume, sve vode, elektroprivredu, rudna bogatstva, prodali smo svoju nerođenu decu jer smo ih zadužili, a onda je izlišno i da nas neko pita da li smo ili nismo. Onda više nije važno ni da budiš na vlasti. Spoljni faktor je izuzetno bitan i tu prema Rusima treba igrati po meni otvoreno. Ovo, da ćemo mi, da nam oni daju dva akumulatora, da mi dignemo dva miga, zadnja oba naša miga, to je malo smiješno i eto, na sreću što je taj gospodin predsjednik Rusije naklonjen našem narodu, ne zbog ovih zadnjih 15 godina, nego zbog onih pre toga, on se pravi kao da to ne zna. Pa eto, hoće da nas ispoštuje toliko. Sa Rusima treba igrati otvoreno, po meni, direktno. I njih, znači, izvesti na čistac i pitati, da li vas mi interesujemo? Ako vas interesujemo, tu smo. Eto da to je skratim. To. Hvala, izvinite. Deo, ja isto mislim, ne mogu se otmem tom utisku da opozicija, pre nego što uopšte dođe u situaciju da izađe na izbore, ti izbori, odnosno, mora se napraviti neka situacija da ima smisla uopšte izlaziti na te izbore i zaista ko bi mogao da bude garant da će ti izbori biti koliko toliko fair i pošteni. Jer ja sam recimo uveren da neke Dveri od 30% deli 15 dana RTS-a rada. Ovde je sve toliko veštački napravljeno, toliko je sve ludo. Neke prethodne radnje se moraju raditi. Ova opozicija mora negde nađe uporište pre nego što uopšte izađe na izbore. Pa, potpuno isto se slažem s to, Milane. No, međutim, gospoda iz opozicije, i oni, hajde se ne lažem, znači, moraju nađu saveznika i moraju nađu pare, bre, ne se lažem. I to? Znači, bez para, bez dobrog, jakog saveznika, kako reče poštovani moj drug Balša, pa nema šanse da vam daju drugi kanal, pa nisu blesavi, pa ne bi mi ni ja dobro. Pa ne, ozbiljno. Mislim, to su totalno u ovakvoj postaci, u ovakvom sistemu. Evo da uzmem primjer Nemački. Gigant, ekonomski, tehnički, tehnološki, boli glava. Ali politički patuljak. Zašto? Nema vojsku. U tim njihovim službama, pa prisluškuju, je li tako? Kad beše to, Milane? Ma ko... Zamisli taj Siemens, pa nema šest meseci godina. Zamisli taj Siemens, ne može napraviti telefon da Angelu Merkel ne mogu da prisluškuju. A oni je, bre, prisluškivao. Znači, neke druge stvari, to po meni, to po meni mora da se iz temelja sve mora nazad. Znači, onaj zadnji šaf mora skine, pa ponovo sve se šafi, da li da to bude metrički ili drugi sistem, ja to ne znam, ali... Ako hoće da pomognu ti Rusi, dobro, evo, sad dođite, evo, nek traži Putin televiziju. Ajde, evo, gospodine Putine, dajte koliko to košta. Pa sad, bre, u ovoj Srbiji, ako ne može se kupi nešto, ako ne može se podmaže neko, ja ne znam kad je mogu. Znači, jel vi to hoćete ili vi to nećete? Neka pitaju gospodi, hoće da ih primi. Ne znam da li će da ih primi. Koji su to protokoli, ja u to ne znam, u to neću da ulazim. Ali opet kažem jednu stvar. U ovoj zemlji, totalno moraju neke druge stvari se organizuju i moraju se nađu neki elementarni sistemi da se ti izbori, jel dobro, sad to je tako i tako će biti, da se to promeni. Znači, morate naći, gospodo iz opozicije, nekog dobrog saveznika i morate od njega da dobijete pare. Tako su vam ovi uradili, to da znate dobro. Ja tako to iz naroda nisam, ja... Nije ni u jednoj političkoj partiji, nebitno je ni da li bi ja hteo, da li ne bih hteo, to je sad druga priča, ali ako mislite zaista nešto da pomognete ovom narodu, ako zaista mislite nešto ozbiljno, morate da nađete te stvari i morate ozbiljno da protresete neke sisteme, što bezbednostne, što policijske, što medijske, što bilo kakve druge. Ako to uradite, onda će vam lako biti posle i da zaposlite narod i da ovu zemlju
vratite tu poljoprivrednu kulturu i da joj vratite nacionalnu kulturu i da pustite druge emisije i da učite omladinu drugačije. Znači, omladinu da učite drugačije. Ja i sad, Milan, možda idemo negde ovaj, tamo pod moj Kosmaj, pod trejem da gledamo Jasenje, mi smo našu priču završili. Ali tu omladinu morate da resocijalizujete, da isocijalizujete, da radite zaista sve kontra što rade ovdje. Da je umjesto farmi velikog brata, mora da im pustite školski program, što je bio nekad, morate da, da vratite neke emisije što su bile. Ne želim ja ovdje nikog da podcenjujem, nikog da vređam i tako dalje. Ali oni moraju totalno drugačije da, da uče. Da to obrazovanje dignete bre na jedan nivo. Pa ne sme bre učenik da bije učiteljicu. Za to bre čoveče, kakav bre karton da ideš kod lekara, nema 16 godina. Znači neke krucijalne stvari iz temelja morate da menjate, morate mnogo ozbiljnije da budete i morate bre ljudi da nađete pare negde. A vi sad kako hoćete. Dobro. Evo, po jedno kratko pitanje, pa idemo na pauzu, odnosno kratak odgovor, pitanje će biti veoma dugačko. Radi se o ome, zamislimo neku teoretsku situaciju. U sledećem satu ćemo pričati o jednom sasvim konkretnom krugu pitanja, znači sići ćemo s ovih visina na to, na organizaciona pitanja. Međutim, recimo sutra se opozicija složi oko nečega, nek minimum platforme neke se nađe. Meni se ovo što je Balša rekao čini kao apsolutni minimum, no, složi se. I režim kaže, e, baš neće. I onda opozicija propadne, znači, o, vidi, neće ovi. U stvari, osnovno pitanje. Zašto ovo pitam? Šta opozicija može da uradi? Evo, vi znate, veliki ste momci, a Dejan i Balša znaju jer su stari, a znaš, Boga mi i ti, nisi baš tako ni mlad, Veljo. Šiptari su izašli iz školskog sistema Srbije. Izašli su iz svih institucija Srbije. Da li je to neka mogućnost, recimo, ukoliko se sistem potpuno zatvori i postane autističan, šta je onda, da li je to neko rešenje ili, ili ulica? Evo ja da kažem, ovaj, naravno, neće neprijatelj da preda vlast. U suštini, moj stav je da se ni jedan režim, odnosno vlast, nikad suštinski nije menjala na izborima. Ja mislim da takav ovaj, primjer... Ne menja se paradigma, menjaju se imena. Jeste, znači menjaju se samo likovi, a suština sistema ostaje isto. Znači, mi smo 2000. godine uspostavljali, postavili anglosaksonski ovde, prevashodno NATO Dominion, i mi imamo izvođače njihove radova koji više ili manje kolaboriraju sa tim interesima i tako dalje, sprovode što su im nalozi i tako dalje i tako dalje. Naravno da u tom smislu, vojnim rečnikom rečenom, buduća ta srpska patriotska opozicija treba da bude dovoljno jaka da, da, da bude kao sredstvo odvraćanja tom nekom ko bi pomislio da se ogluši o sve njegove, njene zahteve. Tako da uspostavljanje snage te opozicije sa jasnim profilom, u kom smislu nećemo da učestvujemo u vašem sistemu dok trenutka dok nam ne date fair uslove. E, to je centralno. Znači, nećemo da učestvujemo u svemu. Šta to znači? Ja se zalažem lično, nećemo da gostujemo na vašim čak i televizijama. Jednostavno, nećemo da budemo nigde gde se ne postoje fair uslove. Onaj ko pristaje na uslove koji nisu fair, ne, on ja je deo ih. Kuka. A suština priče, evo još da se samo osvrnemo i na to, je da svaki misleći čovek u ovoj Srbiji, bez obzira da li on nezavisan intelektualac, da li on čovek od profesije, od struke, ili on deo neke organizovane priče, mora da shvati da je osnovni napor koji on treba da preduzme, osnovno njegovo duhovno-mentalno preduzeće u ovoj Srbiji je na objedinjavanju snaga. Znači, ne parcijalno, ne partijaški, nego u sabornom duhu da se saberemo na ličnom planu, sabrati se iz rasejanja, iz fragmentiranosti po tim raznim grupama, pa i navijačkim. Naravno, da i te naše silnice, pa ta naša omladina koja nosi sama po sebi Bogom dani bunt, što kaže Njegoš, opet nove nužde rađu nove sile u novoj generaciji, da je dezavuisana po sistemu leba i igara. Evo vam, deco, igrajte se, malo valjajte drogu, nemojte samo da se suprostavite i nama i našem sistemu. Znači, mi treba u sve te pore, i ako mi to shvatimo, da je objedinjavanje na tim osnovnim principima, a to su, evo, ovi principi, slažem se i ovaj princip što je rekao brat Balša, slaže se sa tim oko tog referenduma, to je princip da prestajanje tih prokletih evroatlantskih integracija
i te nakaradne politike EU nema alternativu, pa i putem traženja. Znači, da se oko toga svi okupimo. Znači, nama je nasušna potreba, makar to bio jedan simbol, jedna rečenica, da se okupimo oko nečega. Ako shvatimo da je to okupljanje suština naše priče i da tražimo tu rečenicu, da li će to biti ova ili druga, da krenemo od praznog papira, da opstane ovaj narod i ova država, onda ćemo mi da učinimo nešto i onda ćemo biti ta relevantna snaga koja će odvraćanjem i koja će neučestvovanjem u tom sistemu da ostvari neki rezultat. Šta ti misliš, Baša, čime opozicija, ukoliko se uopšte ujedini, jer ja nešto mislim da kažem pošteno, će opozicija se ujedini, ali u dva bloka, a ne u jedan blok, ali dobro. Čime ona može pripreti? Pre izbora, naravno. Čime može uopšte da uslovi sistem da bude korektan? Ja opet se vraćam na jednu drugu stvar. Ako mi budemo tražili slobodu medija zbog izbora, tu slobodu nećemo dobiti. Znači, ja opet pričam o jednoj drugoj stvari. Ujedinjenje oko referenduma, ne oko izbora. Nego oko jedne opipljive stvari. Jer ako mi dođemo ponovo na izbore, pa opet će ljudi da glasaju ove partije koje su na vlasti. Zbog čega? Pa zbog onih 20.000 plate, zbog ćerke koja će da se zaposli, zbog dobro je kako može da bude, nemam ja... Uzo nam je samo 10, mogo je 40 i to. I tako. Znači, mi ako postavimo to pitanje, na to pitanje imamo odgovor. Nećemo dobiti ništa, mi možemo da se ljutimo, ko se ljuti, taj gubi. Jer, ja bih da postavimo jedno drugo pitanje. Ja bih na tom pitanju ujedinjavao opoziciju. Sad i odmah. Znači, to je ista sad varijanta, Milane, ja hoću tebi da prepišem moj stan. Ali pre toga ti moraš prvo da smršaš 30 kila. Onda moraš da prekineš da pušiš. Onda moraš da se razvedeš. Onda moraš počneš malo da se drogiraš. I sve to. I na kraju, Šta će tebi stan? Kad te dovedem u predinfekciju stanje. Postoješ pajdoman i sad ti treba sve, imaš stan, ti stan znači, fali. Znači, mi moramo da okrenemo stvar na, po meni, na drugi način. Nema potrebe da se mi, mislim, ima potrebe i za izborima. Ali krucijalno pitanje, na izborima ćemo mi, da li bi ova opozicija prešla cenzu? Da, verovatno bi. Bila bi manjina i kad bi mi rekli, mi nismo za Evropsku uniju, bi rekli, pa dobro, vas ima 6%. A mi bi rekli, pa nije bio referendum, a pa znaju ljudi kad su glasali. Da. Znaju, rekli pa glasali su svoju reč na izborima. Glasali su za SPS, jeli, za velikog Ivicu Dačića, glasali su za velikog Vožda. Jeli. Znači, moje mišljenje da postavljanje pitanja je uvek dobijanje pola odgovora. Mi smo ti koji treba postavimo pitanje. Jer ako postavimo pitanje, mi tražimo otvaranje medija zbog referenduma, e to je već jako teško, mi tražimo da se očitujemo, što bi rekli braća Hrvati, da se odredimo sad da li smo za Evropsku uniju ili ne. Tu zaista mislim da vrlo teško bi mogli onda bi išli u ogoljenu diktaturu. E onda već... Bar bi ih istarali iz rupe. Istarali bi ih iz rupe, e onda mi možemo da pričamo o tome šta je onda nama raditi. Ako mi tražimo vezano oko izbora, pa ko će ovde dogovoriti od pet partija koja će koliko kvota da ima na zajedničkoj listi, ti znaš da je to Sizifov posao. Oko ovoga, mislim, možemo lakše da se dogovorimo. Da, ne deli se još uvek ništa. Tu ćemo iz rupe da istaramo i ove koji su navodno iz patriotskog bloka. Što je kolega govorio, ovi koji su se već omastili. Videli smo mi te patriote kako vrše las. I Koštunicine, i jednim delom ovi koji danas vladaju su izašli iz Šešeljevog šinjela. Znamo i on kako je. Ali dobro, da ne otvaramo stare rane. Osnovno je pitanje, da li ste vi gospodo za Evropsku uniju? Ne, mi nismo za Evropsku uniju. U redu, ajmo da tražimo da nas otvore mediji i da straži referendum. A posle tog referenduma, onda možemo da pričamo o izborima. Da vidimo šta narod kaže. Da vidimo da mi konačno doznamo šta ovaj narod kaže. A ne da tebi je skupština koja je dobijena na neregularnim izborima odlučuje stavno. Ne, mi da ginemo sledećih 20 godina, da se mi pridružujemo nečemu, nema pojma ni čemu se pridružujemo. Jedno što znamo, živimo sve gore, nas je sve manje, sve se manje pitamo i sve je veća sramota biti Srbin. To je jedino što mi znamo što ćemo da živimo za tih 20 godina. Ne, sad mi da se... I na tom pitanju bih ja insistirao, znači prvo unutar opozicije, jer tu onaj ko mi kaže, a nije vreme za referendum i tako to, onda znamo iz koje kuhinje on došao u ove redove. Eto, to je to. Šta ti misliš da je o ovom pitanju? Pa čime ovako, opozicija može da... Pa evo ovako, ja da sam njihovo mesto, ja bih pristao na sve njihove uslove, samo da u vreme predizborne kampanje
na dnevniku u 7:30 i na Pinku ne smiju da kažu da su oni za Evropsku uniju. Sad zavisi, Milane, dnevnik u 7:30, ovi svi izlaze i zabranju da kažu mi smo za Evropsku uniju, mi hoćemo tamo, bit će lepo i tako dalje. Sve mi šta bi oni pričali? Ne znam. Pa nema šta da kažu. Znači, evo, sve pristajemo, nećemo ni jedan program, nećemo ni jedan kanal, nećemo ni jedan spot, ni jedan billboard da okačimo, samo vi nemojte i ne smete da pričate da ste vi za Evropsku uniju, da je to svetli put, da nas tamo čeka budućnost, da se vi zalažete, da mi tamo radimo eksplanativni screening, da otvaramo povelju, poglavlje i tako dalje. Da vidim šta će Tanja Miščević da kaže. Dobar dan, Tanja Miščević, evo, da šta vi, evo, tuc muc ništa. Znači, potpuno jedna glupa priča, potpuno jedna nemoć, tako dalje. Ja mislim da stvarno nekim drugim stvarima treba da ćete vi to da bojkotujete, da li nećete da bojkotujete, da li ćete vi to da pooštrite, da li će blokirate, nećete blokirate saobraćaj, idete kod lekara, nećete, vaša stvar. Ali, eto, morate im, bre, izbiti tu nesavislu glupu, koju više ni čobani pod Kopaonikom ne veruje da će mi idemo u Evropsku uniju. Ama neće oni nas da prime. Ama da sam ja tamo, nas ne bi bre primio. Šta ja ima tražim sad u društvu s Miškovićem? Šta ja lažem ženu, ja ću večeras, kad to budem, vodit će me Mišković na more. Oće, malo sutra će me vodi na more. Može da pa neće me vodi, čoveče, šta ja imam s njim? Pa da ne mogu ja s njim, pa nemam ja pare da platim to. Šta će ti more? Ma nebitno, ma da ne mogu s njim u kafanu da idem, on ide tamo gde je kafa, nemam ja pare bre za to. I ne samo to, nego grdeo biti keva. Ama on će da ide da ženu vodi, ono, dve ovaj, ne Mišković, nemoj mi zameri čovjek, taj neki koji ima, on će tamo da ide, pa ima on još dve ljubavnice, pa njima ugradio silikone, ja ono i moje ne mogu da kupim bre čarape bre čoveče. Znači, to je jedna totalno glupa priča, po meni, ja ne znam, eto, nisam političar, nisam ništa, ali to i morate pod svaku cenu izbiti iz glave. Eto, to je neki moj predlog, pa vi sad kako... Ja sam imao i drugačiji predlog, da završim ovaj prvi sat, ali ja sam stvarno mišljen da kad bi se zabranilo, samo kad bi pristali na to da ne govore u budućem vremenu. Ja ću, mi ćemo, Arapi će, kad bi se zabranilo da govore i da pređu na prezent, da bi 20% rating pao trenutno, jer oni se stalno sad... Nekad su postojali mitovi i legende o prošlosti, a sad postoje mitovi i legende o budućnosti. Prvi put u našoj istoriji imamo budućnost. Za slušalce, pitanje ćete moći postaviti na telefon 3615361, uobičajeni telefon, ali preko tonskog snimatelja, jer nemamo druge mogućnosti da ovde saslušamo pitanje u ovom improvizovanom studiju, tako da nekoliko pitanja će Arsa, naš tonski snimatelj, da primi od vas. Samo gledajte, to bude kratko sa čovjek tamo, pošto piše da ne piše eseje, nego samo gola pitanja. Jedna pauza i sa vama smo ponovno za 10 minuta. Vraćamo se u gnev Srbije. Drugi sat, moji današnji gosti, ko nije pratio od početka, moj kolega Velja Čupić, ovog puta kao predstavnik Dveri, Balša, slušalac koji se inače zove Nebojša Ostojić, znate ko je, o kome se radi, osnivač sad jednog novog udruženja Srpska socijalna pravda, i moj drugar Dejan Jekić, znate ga iz više emisija ovde, pričali smo uglavnom o istorijskim temama, ali on je bio vojnik i što je najvažnije, nosi taj praktični duh, za razliku od nas političara i politikologa, imam vrlo praktičan duh. Dakle, rekao smo, evo, sedamo sad da se dogovorimo, opozicija, sela za jedan astal, ko živ, ko mrtav, ko evropejac, nije evropejac, seli, prazni papiri stoje pred nama. Da li misliš, Veljo, evo da krenemo opet tim istim redom, da li misliš da treba odmah veliki poljubac u usta, ono, kompletna platforma, ili da se ide jedno po jedno pitanje? Pa naravno, po meni treba ići jedno po jedno pitanje, jer, evo da ponovim, suština te delatnosti i objedinjavanje. Znači, moramo polako da isceljujemo te naše rane, te naše podele, da zaceljujemo i da se, znači, okupimo oko onoga što je neosporno. Jer ovaj narod prevashodno, znači, ima i problem autoriteta i poslušanja. Znači, ovde se nikom više ništa ne veruje. I ako raširimo priču i tražimo da se upodobimo svi jedni drugima do kraja, u svakom aspektu življenja i razumevanja, to će biti previše. Inače, meni se sviđa taj naziv Nacionalni patriotski front, podsjeća na francuski, Marie Le Pen i tako dalje. Zašto? Zato što u frontu, kad dođe front,
kad dođe ratna opasnost, kad je neprijatelj tu i kad je ugrožena suština države i naroda, prestaju sve podele, svi stupaju u front. I znači, po osnovnim principima odbrane, znači mi jednostavno doživljavamo te nesretne integracije kao sredstvo uništenja posebnosti ovog naroda i svih njegovih vrednosti. I to se ne dešava naravno samo nama, to se dešava i svim narodima koji su krenuli u taj melting pot, kako kažu Amerikanci. Znači, za početak trebalo bi po što široj bazi uspostaviti te neke kriterijume. Znači, po meni, eto da ponovim to, znači to da odstupimo od te pogubne politike, što kaže Boško, po svaku nacionalnu cenu evropskih integracija, da Evropska unija nema alternativu, jer to meni se i sviđa Balšina ideja o referendumu kao sredstvu da se objedinimo, eto po tom principu da nećemo, ali naravno da se pripremimo. Znači, ne nikako izaći odmah. Evo, baš u vezi sa tim, pitanje, to je interesantno stiglo, izvinjam se što te prekidam, nego prosto, ne, pitanje je za obojicu, nije važno. Kaže, a šta ako referendum prođe kao u Škotskoj, pita Branko Jović. Pa, znate kako? Jer kad izlaziš na referendum, oba ishoda su moguće. Jeste, ali, znači, upravo to sam teo da naglasim. Znači, ne treba ići u referendum, eto tako, oni nam daju za mjesec dana, evo vam za mjesec dana referendum, a mi smo 10 godina, odnosno 50 i 70 prali mozak ovom narodu, pa ćemo sad za 50 godina, ovako, za mjesec dana ovako sluđenim da odlučimo. Mislim, inače, šta je demokratija? Znači, kad osam slepih nadglasaju dva okata, mislim, to je, da ne pričamo o tome. Znači, trebamo da postavimo možda, eto, to pitanje kao sredstvo kod koga ćemo se okupljati i izražavati ciljeve. Treba biti strpljiv i graditi jednostavno ambijent gde bi taj referendum bio pošten. A onda... A šta misliš, recimo, sad, bez veze mi pada na pamet, evo, to će i Balša reći, možda bi referendum protiv NATO-a imao većih izgleda na uspeh u uslovima čak i loše propagande. Pa sigurno, evo ja sam i doživio ovu Balšinu ideju kao jedan cilj kako me treba ići. Sigurno, recimo, da ovaj tvoj dodatak je korak ka tom referendumu. Možda bi za početak stvarno trebalo, eto, tražiti referendum da se jasno ogradimo NATO pakta. Mi znamo, jer ovde mi puzimo polako NATO pakta. Ovo je sve kao šatro, ne idemo, a u stvari sve vreme... Da je suština Evropske unije okupacija cele zapadne Evrope od strane svetske finansijske oligarhije, čije interese štiti Pentagon i vojska Sjedinjenih Američkih Država preko NATO pakta. Znači, suština ovog takozvanog objedinjavanja briselskog je NATO pakt. Suština je malo pre... Lepo reče naš prijatelj da u Nemačkoj kao ekonomskom džinu, a političkom patuljku. Znači, naravno, eto, slažem se i sa tom idejom. Znači, eto, to je način da mi u stvari izrazimo ono što kao narod osjećamo i mislimo. Jer ne možemo preko parlamenta, ne možemo kroz izborni sistem. Ne možemo preko parlamenta. Pazi, možemo i preko parlamenta, ali pitanje je koliko imamo vremena. Ja mislim da nemamo mi više vremena da se zalužujemo, da osvojimo 10% glasova. Da, pa u sledećem ciklusu 30, pa... Mi treba, eto, na tim nekim stvarima frontovski, jednostavno, da svi objedinimo sve snage, a mislim da nam i, evo, s tim i da završim i da predam drugima da kažu koju po ovom pitanju, a mislim da nam i svetska politička situacija ide u prilog, jer više se gubi taj prostor tog glaviranja i tako dalje, nego jednostavno morat će zbog cele te situacije da se jasno opredelimo. Znači, ja ponavljam, ne moramo mi da budemo neprijatelji i da plašimo ovaj narod nikome, jednostavno treba da budemo ono što jesmo, svoji na svome, i da branimo pravo da budemo posebni, da ne moramo nigde da se fuzionišemo na silu ili silom neke medijske okupacije. Evo, baš čuo si pitanje, Brankovo kaže, a šta ako prođemo u Škotskoj na referendumu? Jer nama stalno prosipaju priču da je tu negde 55% za Evropsku uniju, 25% protiv, ovi se još misle. Sa svom ovom medijskom blokadom i sa ovim ispiranjem mozga od 2000. do danas, oni ne mogu da preguraju čak i u njihovim istraživanjima, jel, 45%. Dobro, ovo su istraživanja za nas. Da, znači, oni trebaju sa tim istraživanjem, šalje nam se poruka, to je tu, klackamo se. Nije to. Ja, moje neke procene i one informacije koje imam iz krugova koji su njima bliski, jako je blisko, znači, opredeljenje u odnosu prema Evropskoj uniji kao i prema NATO.
S tim što opet govorimo o postavljanju pitanja. Kako će biti postavljeno pitanje? Ako vi nekoga pitate da li ste vi za to da idemo u Evropsku uniju, a nemate alternativu. Znate, negacije su uvek teška stvar. Uvek je ne mnogo teže reći, je mnogo lakše reći. Ali ako nekome kažete, da li ste vi za to da kompletnu bezbednostnu i spoljnu politiku prepustite Evropskoj uniji, to jest NATO-u, to jest Sjedinjenim Američkim Državama, znači, na to pitanje 80% mislećih Srba će odgovoriti sa ne. Znači, treba ogoliti pitanje šta znači ulazak u Evropsku uniju. Ljudima to treba objasniti. Što se tiče toga kako opozicija da se ujedini. Ja sam, opet kažem, moje mišljenje i ispred onih ljudi koje predstavljam ove organizacije koje je u osnivanju, jeste najmanji zajednički sadržilac. Znači, da vidimo šta je to oko čega se svi slažemo nesporno. Ako oko ovoga ne možemo se složimo... Dalja priča je izlišna. Dalja priča je izlišna, jer ako vas ponovo, kažem vas koji ste učestvovali na izborima, Dveri, jel, na koji sam ja glasao, nema tu priče, jel, ponovo izvedu na izbore, pa imamo to u Crnoj Gori, ja to često kažem, ti režimi tako napravljeni ne gube na kutiju. Tu se na kutiju ne menja vlast. Nemojte da mislite da je ova vlast sad dobijena na ovim zadnjim izborima Vučićeva na kutiju. Pa vi znate svi u 5 sati, znači još se glasalo 3 sata, stigla je čestitka. Negde drugde su dobijeni izbori. Niko nije istražio izbornu krađu. Otkud oni vreće oni glasova i svega toga? Niko živi ne zna koliko je u stvari koga za šta glasao. Znači, što se mene tiče, sa te strane najmanji zajednički sadržilac političkih faktora i najmanji zajednički sadržilac, ako ne možemo se složimo oko toga da li smo za ulazak u Evropsku uniju ili ne, dalje mislim da je izlišno sada da raspravljamo o tome da li smo za privatizaciju EPS-a. Jer ako mi uđemo u Evropsku uniju ili hoćemo da idemo u Evropsku uniju, nas niko ne pita da li ćemo da privatizujemo EPS. Već se onaj koji obnaša vlast dovodi u situaciju da ne može da kaže neću da prodam EPS. Nego mora da proda EPS da bi isplatio penzije. A ako ne isplati penzije, gubi vlast, a on hoće da vlada po svaku cenu. Kupiće godinu dana. Kupiće još godinu, dve dana. Znači, najmanji zajednički sadržilac, pa onda da vidimo. Znači, mi moramo da imamo cilj, i onda možemo da razredimo strategiju za taj cilj. Da li pričati o tome, ne, nećemo izbore, idemo na referendum. Da li usloviti u redu, izaći ćemo na izbore, ali za 6 meseci posle izbora da nam organizujete referendum. Znači, to su sad već neka taktička pitanja kako bi to, ne želim sada ja da, što se tiče Škotske, nemojte misliti taj referendum ne bi ni bio dozvoljen da nije već projektovano da Škotska glasa ostane u Engleskoj. U Engleskoj faktički, u Velikoj Britaniji. Da. Tako da... Nema tu iznenađenja. Tu nema nikakvog iznenađenja da vidimo da li će Katalonija dobiti referendum. Evo, odmah, da, što ti kažeš, bacimo na kladu, da neće. Zato što bi rekla drugačije. Apsolutno. Ko će dati Kurdima pravo na referendum? Pa neće niko Kurdima dati pravo na referendum. Eto, to je to. Deo, šta ti misliš? Bolje tako po ad hoc pitanjima ili napraviti neku zajedničku strategiju po više pitanja? Pa ne znam, evo. Ja neko moje razmišljenje, ja bi prvo krenuo kontra, recimo. Ja bi, recimo, objasnio narodu da, pošto mi više nećemo tu Evropsku uniju, da će sutra i dalje da pada kiša, da će i dalje ovi da drže duvansku industriju, niko odavde otići neće, penzije će se isplate, ubeđen sam, 1000%. Znači, sasvim normalan će život da bude u ovoj zemlji. Po meni to zaluđivanje, jel ako mi tamo, ako mi ovo, mi ono. A da bre, Milane, one bre, 15. 16. 18. godine, 42. godine, bre, iko gladan u ovoj zemlji nije umro. Pod vremenom okupacije. Ali na evropskom putu bilo, mnogi će umreti od gladi. A da nije bilo kuhinja ovih za... Ovo je ko da prelaziš Albaniju. Ali vidi, u to vreme nije bilo narodni kuhinja. U vreme, ne znam, nekog trulog, bilo kog sistema, jedino sad to ima, naš. I, znaš, treba narodu objasniti da ako se uđe u tu Evropsku uniju ili ne uđe, nebitno, znaš, nećemo svi voziti nove Passate i Mercedese. Da mi uopšte, ni kulturološki, ni ovo, ne možemo da živimo takav život. Znači, ja bi to prvo objasnio. Znači, ta Evropska unija, pitanje broj jedan, nikako. Znači, nikako. Da li ste vi da se
ukine taj SSP, nemam pojma, da se nama vrati naša industrija i tako dalje. Pitanje pod broj 1 obavezno. I pitanje pod 3 obavezno, da se ovde slože ovi drugari ili gospoda, a ovo ćete iz ove opozicije i tako dalje, o odbrambenom delu ove zemlje. Da li ste vi, gospodo, za narodnu vojsku ili ćete imati plaćeničku vojsku? I to nije beznačajno pitanje uopšte. Upravo ja to pitam. Kogod mi kaže plaćenička vojska, odmah mi je jasno kako je opozicija. Hoćete, gospodo, ako mi sutra i kad dođemo na vlast, hoćete vi, mi da ostavimo ove što su sad po tim bezbednostnim strukturama ili ćemo sve da ih zamenimo? Znači, zna se kako se to radi. Ako se oko te tri tačke ne slože, da ne objasne i da nećemo Evropsku uniju, da ne objasne i da nećemo našu industriju, i da ne objasne i da nećemo našu vojsku onako kako treba da imamo narodnu i te službe i prave ljude na pravim mestima, po meni je svaka druga priča glupa. Da. Evo, kaže Branko, Veljo, i za tebe, i pa mislim i za svu trojicu dobro pitanje, ali ajde neko da govori, pošto si ti došao na red. Kao da ništa nismo naučili od ćoravi kutija do danas. Milošević je počeo da pada kada je priznao da su izbori pokradeni. Bez pomoći sa strane i finansiranjem pokreta otpora u Srbiji kroz ovakve institucije i medije mi nemamo šta da tražimo. Naravno, pa da ponovimo, znači, parlamentarna demokratija kao sistem je sistem iluzije jednako utopističke kao što je svojevremeno bio i komunistički sistem. Ili Platonova država, potpuno teorijski modeli. To je potpuna utopija, znači uvek i svuda je vladala moć. Mala grupa ljudi oligarhijski koji volja za moć uvek. Jeste, i onda su oni tu svoju moć, inače sociologija i zapadna kaže parlamentarna demokratija, politički oblik vladavine kapitala, tačka. Diktatura novca. Znači jednostavno onaj i ko u vojnom smislu, naravno slažem se, ko pretpostavlja organizaciju vojske novcu, znači, što služi profesionalna vojska, da onaj koji drži novac kontroliše vojsku, je li tako? A ne kao učestvovanje. Mi smo ovde, to je moje skromno mišljenje, u stvari izgubili pojmovnik. Mi uopšte smo zaboravili ko smo. I mi upravo i treba da se saberemo. Mi treba da se saberemo kao pojedinci, kao narod. A kako? Znači, u vojsci je važna, najvažnija je bila oficirska čast. A čast je od reči čast, čest, onaj koji je učestvovao, koji je učesnik, onaj koji je u časti, on je učesnik u životu svom, svoje porodice, svoje familije, svoje države. On je svedok, on je pred Bogom i pred ljudima i on je pozvan, to je taj poziv, to je ta mobilizacija i onaj koji ima tu čast i za druge i da je predstavlja, da je prezentuje, on je na društvenoj lestvici onaj koji je uzvišen, a ne neki tamo trgovac polovnih, mislim, automobila, naravno ne mislim ništa loše, a mora da se zna neka hijerarhija, neko ko je spreman da se žrtvuje. Naravno da u tom konceptu pričati o plaćeničkoj vojsci je totalno suludo, to je direktno urušavanje našeg narodnog koda, onoga što mi jesmo. Znači, mi smo imali taj spoj, ja sam to voleo da kažem kad je vojska u pitanju, ratova niskog intenziteta specijalnih dejstava kroz naše komitske i četničke ograde ranije i kroz strategiju opšte narodne odbrane. Znači, mi smo imali jedno i drugo, znači naši ljudi... Kod nas je uvek bila opšte narodna odbrana, isto smisli komunisti. Kod nas je narod, znači mi odbrambeni rat koji mi uvek treba da vodimo, isključivo, da se branimo onome što jesmo, vodi narod. Ako to nije narodni rat, on nije otadžbinski. Nema te mobilizacije putem novca, nema te mobilizacije putem indoktrinacije po principu korist. Ekonomski razvoj zemlje. Tako je. Znači, to je jedan model gde mi bukvalno svi učesnici u životu, bilo kom, pa i u ekonomskom, slažem se, su ljudi koji su svesni gde su i odakle su. To osjećaj u Crnoj Gori, postoje ta plemena, silazak Svetog Duha na apostola, 50 plamenih jezika, pleme. Onaj koji ima osjećaj za duh taj, znači u svom plemenu, on je plemenit, pa onaj koji vrhuni u tom duhu je plemić. To je neka naša suštinska postavka. E, sad naravno, prevedeno u ovo moderno vreme, ne trebamo, mi moramo da vidimo gde smo i kako smo, da se saberemo oko ovih naših osnovnih stvari, elementarne logike, a to je znači prekid te pogubne politike, Evropska unija nema alternativu, i uspostavljanje nacionalno odgovorne politike u svim segmentima i u segmentima odbrane i vojnim segmentima bezbednosti i u segmentima ekonomije, naravno. Znači... Što je važno, vrlo, vidi, ja sam razmišljao nešto,
ti danas da uvedeš narodnu vojsku, uvedeš narodnu vojsku, regrutaciju i tako dalje, očekuješ za nekoga, tu mislim da opozicija stalno greši, a to ću i tebe pitam posle, u nametanju potpuno pogrešnih pitanja ili pitanja na pogrešan način do sad. Zašto bi neki Srbin bio motivisan da pogine za Juru, za Fiat i tako dalje, kad on nema ništa kao pripadnik naroda? Naši stari kad su se dizali pa imaju kuću i okućnicu, branio i nešto svoje. Ovo je danas treba brani tuđe. A opozicija ne uspeva nikako da nametne socijalna pitanja, nego nameće neka pitanja na kojima se ne odlučuju izbori. Takav je moj utisak. Evo, recite sad obojica i Dejan isto tako. Naravno, to je jedan segment u kome se treba, onog trenutka kad jedan pripadnik ovoga naroda, ja uvijek krećem sa time, neću namjerno krenem sa onim građanin, pa i građanin ovdje koji živi, koji ne osjeća više državu kao svoju, koji to osjeća namet kao vilajet, naravno da on ne može da se mobiliš. Znači, onda onu narodno, kažemo, pravda drži sela i gradove. Znači, ako nema pravde, znači, ljudi neće da se mobilišu i naravno da se kulturni obrazac koji proističe iz neke duhovnosti, koji se ljudima daje, treba da imaš instrumente da ljudi žele da učestvuju u nečem, a ne da im se to nametne na silu. Austro-Ugarska je mobilisala svoje jedinice na silu, pa su se dešavali da čitavi pukovi prebegnu na suprotnu stranu. Znači, ti moraš da razviješ kod mladog čoveka da on ima svest o svojoj državi i o svojoj vojsci i svest o časti. Mora i on da ima nešto u toj državi. Ne može da on bude golja pa da ga teraš da izgine. Tako je, da bude svoj na svome. Znači, u suština naše države je da on je osjećaj god svoje, da bude svoj na svome, da ne bude gost, da nam se ne leti sutra dan, izađemo, evo da još jednom podsjetim naše slušalce šta nam se sprema. Znate latinoamerički model, evo, za neku godinu ovi iz Evropske unije ovdje mogu da kupuju zemlju. Da. Kako izgledaju američki domioni, izađete van grada, sve imanja ograđena sa privatnom vojskom. Našu vojsku svede na 300 plaćenika, on ima privatnu vojsku od 20.000 ljudi. I onda je to klasična teritorija. Policijski čas, u stvari, samo drugim nečima. Oni te likvidiraju, ušao si mu da ubereš ono krušku, šljivu i tako dađe na tu. Znači, mi moramo jednostavno, ako hoćemo da budemo svoji na svome, ja kažem, to je kao ono igri Monopol. Mi smo plavi igrač. I on kaže, e, pobedi, ali budi žuti igrač. Pa neko je smisao onda igra. Ljudi, ako hoćete da ostanemo plavi igrač, znači moramo da se zaštitimo. Eto, toliko. Ja, hvala, Balša, evo, pretpostavljam da ne moram ponavljam ovo. Ne, ja samo hoću da dam jedan svoje lično zapažanje. Ja sam sad, leto je bilo i bio sam na dva mora. Bio sam na ovom našem moru, ili srpskom u Crnoj Gori, i na jednom drugom našem moru, u Bratskoj Ukrajini. Na par dana tamo imam jednog prijatelja i onda sam otišao. Hoću da dam primjer. Donjeck i taj kraj koji je se ustao protiv ove nametnute hunte iz Kijeva. U momentu kad sam ja bio, to je taj neki prelomni moment, ne zbog toga što sam ja tamo bio, već zbog toga što se desila stvar suštinska. Oni nisu mogli, znači, u Donjecku koji ima negde 2,5 miliona stanovnika da mobilišu više od 10.000 ljudi koji su hteli za ideju da ginu. Istu stvar su imali u Ukrajini. Ukrajinci su mobilisali ljude jer ih privodi vojna policija i prete im, ali na frontu ti ljudi neće da se bore, beže, predaju se. Kad se čak predaju ovoj drugoj strani, pobunjeničkoj, kako ih oni nazivaju, a proruskoj, neće ni na toj strani da ratuju, nego traže da idu u Rusiju, idu na neko treće mesto. To je bio sve moment dok novorusijske vlasti nisu donele zakon u kom se imovina Novorusije će se na nov način deliti. Znači, u momentu kad su rekli da oligarsi, njihovi tajkuni, više neće biti vlasnici tih silnih rudnika, svih tih železara i svega toga, tog momenta mobilizacija je dobila, znači, enormne razmere. I to je prelomni moment. Posle tog momenta vi imate čitave radničke odrede. I to vam je, znači, za srpski primer to treba da nam služi. Gde vidite ljude koji ratuju sa petokrakom, pored ljudi koji ratuju sa ruskom krunom i zastavom i simbolom carske Rusije, koji zajednički ratuju kao brat pored brata, bez obzira na tu neku ideološku razliku. Jer svako se seća onog dobrog iz tog nekog perioda, a ne onog lošeg. Znači, suština te narodne vojske jeste da ona oseti svoju državu kao svojom. E, to je ono o čemu ja pričam u ovoj našem druženju, da malo da ga reklamiram, jel? Socijalne pravde. Znači, mora da postoji neka pravda. Moram nešto da osetim da je to moja zemlja. To što sam ja samo time, što sam Srbin, i ja ću da idem da ginem, a neko drugi se zove Srbin i letuje na Halkidikiju. Dok ja ginem. Dok ja ginem istovremeno.
i kupio je sve firme. Ja kad se vratim sa ratišta, kod njega mogu jedno da se zaposlim. Za 200 vrića. Ja nisam siguran da će sa takvim srpstvom mnogi da se identifikuju. Znači, i na tom planu, osim tog našeg nacionalnog, mi moramo zaista da razmislimo i na tom socijalnom planu. Šta ćemo mi da ponudimo radnicima? Zbog čega mora da bude kapitalizam ovog tipa? Nemam ništa, ja sam sam privatni preduzetnik. Ja sam poslodavac. Ali treba da razmislimo i o tome da li mi našim radnicima možemo, da li je zrela situacija da im ponudimo radničko akcionarstvo. Da li njima da prepustimo ono što je Tito govorio, fabrike radnicima, jeli? Ali ne u onom komunističkom smislu, titoističkom, već u onom zaista smislu da si ti vlasnik tog rudnika i ti primaš platu i ti sutra deliš i dividendu, ali deliš i sudbinu ako je loš menadžment. Znači, mi imamo krajnosti. Ili je sve društveno, odnosno državno, ili je sve privatno. I onda u početku smo pričali da sve što je privatno ništa ne valja, a sad pričamo sve što je društveno, odnosno državno, ništa ne valja. Nismo u pravu. Onaj ko to govori nije u pravu. Mi imamo primere, znači, iz vremena titoizma, odličnih društvenih firmi. Znači, imamo, znači, svi ovi današnji tajkuni su iz nekog, ponikli iz nekih jakih firmi. Od Gemaksa, Ineksa, ne znam koliko ih je već bilo. Znači, to su bile društvene, državne firme. Znači, mi ovom narodu moramo da ponudimo deo socijalne pravde. Nije dovoljno to što ćemo da budemo Srbi svoji na svome i svi oni koji žive sa nama, da žive u blagostanju zajedno kao i mi, da dele našu sudbinu. Znači, kad govorim o Srbima, samo govorim u tom delu što ovima drugima brinu neki drugi. A o nama mi nemamo sponzora. Niko živi. Eto, taj primer bih samo hteo da podvučem. Znači, mi imamo živi primer. Što se tiče ovog dela, mi Srbi teško prepoznajemo neke tektonske poremećaje. Mi smo među zadnjima shvatili da se srušio Berlinski zid. U stvari, naše rukovodstvo. Naše rukovodstvo današnje Srbije nisam siguran da shvata da nema više unipolarnog sveta. Od Majdana, od Ukrajine, svet se promenio drastično. Mi zaista možemo da igramo, da tako kažemo, na tu rusku kartu, samo ako ćemo iskreno, a ne da im tražimo migove, pa sutra s tim migovima da u jedinicama NATO bombardujemo te iste Ruse. Nego ako ćemo zaista iskreno da sa njima sedemo i da kažemo koji su vaši interesi ovde, šta je to što vi nama garantujete? Garantujete vi nama suverenitet? E, to je moment, prelomni moment. Opet se vraćam, sva ta pitanja dolaze iz pitanja da li smo za Evropsku uniju. Ako na to pitanje, to je ona priča o pogrešnom vozu. Ako se uđe u pogrešan voz, sve su stanice pogrešne. Jer taj voz ide u pogrešnom smeru. Znači, mi ako odgovorimo na pitanje da smo za Evropsku uniju, onda nema priča o narodnoj vojsci. Jer nije predviđeno da takva država ima, to u stvari više nije ni država, to je jedan protektorat, ta bezbednostnu politiku vodi se u Briselu, čak nije ni u Briselu, nego u Pentagonu, ekonomska politika se vodi u Berlinu, spoljna politika isto u Pentagonu, šta je nama ostalo? Mi ne možemo čak ni sportska pitanja više da uređujemo. Mi moramo da učestvujemo u košarkaškim i sad će nam nametnuti fudbalske lige u kojima ne želimo da učestvujemo. Eto, to je ta integracija u Evropsku uniju. To je to, igraju Zvezda i Cibona, Partizan i Cibona, košarkašku utakmicu i nema ni Grobara ni Delija. Oni ne žele više da igraju sa Hrvatima u istoj toj ligi. Oni su se jednostavno tu opredelili. E, mi moramo, jer su nam rekli, vi hoćete u Evropsku uniju, da bismo poštovali vaše rezultate iz domaćeg prvenstva, vi morate da igrate i ovu ligu. Znači, osnovno pitanje jeste da li smo mi za Evropsku uniju. Ako nismo za Evropsku uniju, ali sad nas to pitajte. Nemojte da nas pitate na samrti. Jer tada će biti zaista kasno. Za 10 godina ova priča će biti izlišna. Ovo je zadnji moment. Mi još uvijek imamo ekonomske poluge moći. Još uvijek je zemlja u našim rukama. Kad kažem zemlja, mislim na obradivo zemljište. Još uvijek su vode u našim rukama. Elektrosistem je u našim rukama. Šume su u našim rukama. Još uvijek mi možemo da stvorimo, znači, jednom pametnom politikom elementarne stvari da ova zemlja ne mora da od nikoga zavisi, da može bude sama sebi dovoljna da proizvede dovoljno hrane, dovoljno ogreva, dovoljno energenata. Mi smo imali tu sreću, pa nam je Bog podario sve to što je potrebno jednom normalnom čoveku za život. Jeste, naši stari živeše, što kaže u mnogo skladu. Dejane, mi danas živimo u jednom potpuno ideološki uvrnutom svetu. Mi smo, pa i Balša je dobar deo života proveo i Velja malo mlađi, ali sve se svodi na ovu priču. Mi smo živjeli u jednom koliko toliko normalnom svetu, normalnom ideološki, u smislu levica je gledala u Rusiju, desnica je gledala u Englesku, u Ameriku. Danas živimo u zemlji u kojoj desnica
gleda u Kinu, Rusiju, Kubu, Severnu Koreju kao simbol slobode. Mislim da to kod Srba dolazi da je sloboda iznad svega. Pa zbog toga volimo danas i desnica se divi nekim komunističkim zemljama jer evo, Bože moj, one hoće da budu slobodne. A opet levica se zagledala u Brisel i Vašington. Ove stvari su flipnule na jedan vrlo čudan način i nikako ne možemo da, zbog tih nekih glupih, ja lično mislim zaista glupih ideoloških razlika, ne možemo da vidimo ono što je srpsko u svemu tome. I da prebrodimo te ideološke razlike, da kažemo, ajde bre, zar je to, sad treba se lovimo na sutjesci dan danas, ko je koga tamo istamburao, a ovde propade zemlja. Pa dobro, jeste, u principu jeste, i lepo su to rekli drugari, kolege tu pored mene, no međutim, to je jedna krucijalna stvar po meni, znaš, Milane, to vlast, državna vlast, ozbiljna vlast mora da reši. A sad ja i ti ili ova dole prodavačica u STR-u dole, ne možemo mi te krupne, krucijalne stvari da rešimo, znaš. Država je ta koja ovde to mora da omogući da te neke stvari utere u te neke sisteme, znaš. Da li se nekom ide u vojsku, ne ide, da li se nekom radi u fabrici, ne radi, država mora da postavi te osnovne postulate jedne normalne, ozbiljne države, da li je to se zove Evropska unija, da li se to zove, ne znam, Evroazijska unija, mene to trenutno ne zanima. Znači, država mora da kaže, ta vlast, da bude odgovorna i da kaže ovako, ako za tebe važi, sine, prekršaj, i za mene važi, i za Milana važi, i za onog žandara važi, i za onog političara važi, i tako dalje. I onda će te sve stvari drugačije se svali. E sad, lepo ste rekao, Milane, ovde je jedan totalni konglomerat, jedna totalno zamena teza i tako dalje, da ti levičari koji juče nosio Che Guevaru i tako dalje, sad se zalaže za liberalni kapitalizam gore nego Čeda Jovanović i tako dalje, tako dalje. Po meni je glavni problem što ta trenutna vlast i ovi vlastodržci, naročito od 2000. godine, pa na ovamo, jedino ih interesuje njihovo materijalno i njihova kombinacija i da oni sebe obezbede i tako dalje. Znači, jednostavno ih ne interesuje u svim strukturama društva. A da, Milane, u svim strukturama društva ne može da nađeš ništa pozitivno, trenutno. Naravno da neko namerno na tome radi. I onda nam se dešavaju te stvari da smo mi za levicu, ovi su za desnicu i tako dalje. Država je jedna ozbiljna državotvorna politika, jedna ozbiljna vlast sa časnim, poštenim, odgovornim ljudima, a ima ih u ovoj zemlji od desetak miliona ljudi, zna se ko treba bude ministar, pogotovo u ovakvim teškim vremenima, što reče Balša, mi još ne shvatamo neke stvari, ja ne verujem da su ovi shvatili da je još neki, da je pao i Berlinski zid, a kamoli Majdan. Ima sigurno još onih, da. Naravno, ne, ozbiljno. I što ti kažeš, neki još misle da su na Sutjesci, neki na Kadinjači, neki još misle da su na Solunskom frontu i tako dalje. Nebitno je sve to, nama zaista sa ovakvim ruševinom, ovakve privrede, ovakve ekonomske situacije, ovakve poljoprivredne situacije, kad pogleda zaista realno te parametre i tako dalje, koliko je opala, mi smo bre majstori, bre, da nam ovakva industrijska proizvodnja još opadne, ja ne znam, to će verovatno da pišu. Od ovako male još opadne 30% za godinu, to je stvarno... Nije, meni to smešno, stvarno to treba budeš majstor. Ali ideš u regionu sve vreme. Pa ne, zaista, mislim, celokupne zaista neke ozbiljne reforme i kad bi se to zaista, po mom mišljenju, ako bi se to zaista telo, vrlo brzo bi to moglo s ozbiljnim ljudima da se napravi, što kažu, nije će onda radi u Juri, a onda će onaj gazda iz Jure, kad vidi da je to uređena država, kad vidi da onaj tamo u njegovoj fabrici radi i da ima, onda će i on mnogo bolje da bude. Mora se prilagoditi da ovde nema... Ma nemam ja ništa protiv, ni Jure, ni Sure, ni Mure, ni tako dalje, radi ti tu, ali radi, plati radnik, ne ovo, ovo je bre, Milane, gore nego robovlasničko društvo. Trenutno što se nama dešava, pomenili su se onaj pametniji. Gore. Bre, onda, ma onom si robu morao da daš da jede, da ga obučeš, bre, da mu kupiš neke cipele, da bi ti radio, bre. Ovde nemaš za ovu bednu platu, nemaš, bre, ni to, nemaš se prehraniš. Znači, ovde su ljude isterali s posla. Ovde su ljudima poslali račune za zatezno, potezno, nagaznim kamatama. I sad im poslali privatni utjerivač. I sad mi hoćemo tog čoveka... Da privržimo, ne znam, da bude, da služi, ne znam, da brani, da ovo, da ono. Od tog posla nema ništa. I to se sve namerno radi. Ja sam u to ubeđen.
i sva ta neka naša lutanja, i sva ta neka naša previranja, i sva ta današnja neka naša nepodnošljivost i tako dalje, neodgovornost, neozbiljnost, sve potiče od toga, po meni, od ovakve vlasti kakve. Mi nekako nismo imali, čini mi se, srpski narod je čitavu istoriju živio bez ideologije. Imao je srpstvo, a to nije ideologija, to je jedno intimno osjećanje, narod osjeća sam sebe na jedan način. A onda sa prodorom jugoslovenstva, tamo negde potkraj 19. veka, počinju ideologije. I mi danas, više od jednog veka, nemamo srpstvo, nego imamo samo ideološki pogled na srpstvo. Veljo, šta misliš? I jedno potpitanje od Miladina specijalno za tebe. Kaže, da li smatraš da je KP, Komunistička partija Joška Broz, patriotska stranka? Ne smatram. Mislim da je Joška Broz jedan od najvećih... Ne zbog toga što je komunistička, nego što je takva kakva je. Ne. Ja uvek sam se trudio da ljude cenim prema uverenjima. Onog ko je spreman da se žrtvuje za sopstveno uverenje, cenim kao čoveka. Lično mogu da se slažem ili ne slažem. Jeste. Onaj ko nije pokrenuo sebe zbog nekih razloga koristi i tako dalje, zbog nekog novca, ko nije špekulant, njega cenim. Tako da, one ljude, neki sam i upoznao, uključujući i mog pokojnog strica, koji su, ja sam njemu rekao da su svi komunisti ko ti, ja bi bio, ali shvatio sam tu manipulaciju na nivou virusa ideološkog, koga si ti sad malo pre pokrenuo priču, i vezano sa tim, naravno, duhovno stanje, jedno poimanje sveta i sebe u ovome svetu, koje su Srbi imali, a to je bilo, ja to moram da kažem, možda to nije ideološko gledište koje će svi prihvatiti i među našim slušalcima, a to je bilo opredeljenje za krst. Znači, ovaj narod je bio narod koji se opredelio za jednostavno krst, i to je bilo naše, i to je ta simbolika Kosova. Znači, mi smo izabrali svoj put, mi smo narod koji, što kaže Njegoš, krst nositi, nama je suđeno, strašne bitke svojim i suđenim. Znači, mi jednostavno to utemeljenje, te zajednice i to suštinsko verovanje da je Hristos vaskrsao i da je smrt pobeđena, davala je snagu našim ljudima koji su osjećali da to nije kraj, da je to jedan prag, da je to početak, i da su narod Boži zajedno, jedan jedinstveni narod sa onim njihovim potomcima, jedan jedinstveni narod sa njihovim precima. I onda su osjećali odgovornost i prema potomcima i prema precima. Znali su da ništa ne počinje i ne završava se sa njima. Nisu bili ti sebični. Samo most između očevine i sinovine. Jeste. Znači, oni predaju. Oni su bili u jednom kolu. Kako je to isto Njegoš govorio. Znači, izražaj krajnje mudrosti je kolo. Znači, predavali su jedan drugome, a nisu se predavali i nekome drugom. Znači, predavali su jednom drugom to u nasljeđe, i mi treba da se vratimo toj odgovornosti. Mi treba to da izrazimo i naravno kroz to da zaštitimo tu našu zajednicu. Dveri su zauzele stav da je naša zadnja linija odbrane porodica kao front. I s tim u vezi se i slažem, što je malo prerečeno, o zaštiti tog običnog malog čoveka koga su opljačkali, uništili, a sad mu po to... Ja se osuđujem, čovjek kaže jednu stvar, nećeš mi zameriti, ne oponiram ti, da me ne razumeš pogrešno. Ja mislim da i to hrišćanstvo kod Srba, da ima i svoju socijalnu dimenziju. Odnosno, da je vrlo teško ljude uveriti u hrišćansku veru, u bilo kakvu veru u Boga, ako i ti ne učestvuješ materijalno u životu tako naroda. Je. Tako je. Jer sad ti neku sirotinju večito držiš pod plaštom vere i ovoga i onoga, a on nema leba da jede, a vidi, onaj tamo živi dobro. Naši stari su učestvovali sa 10 ari, 10 ari, 10 ovaca, 10 ovaca, ali imao nešto svoje u tome. Mora postoji materijalna osnova. I ono što je rečeno u Svetom pismu, kaže, i poznaćete ih po delima njihovim. A delima. Sjetio sam se sad jednog naziva, jedne dobre emisije o pomenutom našem svetom patrijarhu, Život po evanđelju. Znači, ti da bi živeo, da bi ljudi sledovali, ti si moraš da spreman da živiš tim životom i da to sledoviš. Znači, ne mogu ovu državu da vode oligarsi, tajkuni i ostali. Ovu državu moraju da vode časni i pošteni ljudi i moramo da obezbedimo sistem koji će omogućiti tim časnim i poštenim ljudima da budu u to. A naravno, taj sistem ne može da se zasniva na novcu koji se već nalazi kod oligarka.
To mora da nam bude jasno. Znači, narode, moram da kažem, mi ćemo morati da se izborimo za našu slobodu. Nama našu slobodu neće da da niko, pa ni Rusi. Rusi su naša braća, oni će nam pomoći. Ali to da mi ne moramo da se borimo i ta borba će biti teška. Ali to da mi ostanemo slobodan narod, morat ćemo svi pojedinačno, znači taj princip, da ponovim, uključenja i priključenja, učestvovanja, je osnovni princip. Znači, dajte da uradimo bilo šta i da se objedinimo, da bi bili svoji na svome i naravno da bi dali ljudima normalne uslove za život. U vezi s tim, mislim da u ovoj paradigmi društveno-ekonomskih odnosa, kakva je uspostavljena silom komunističke vladavine, gde je došlo do jednostavno premeštanja ogromne mase naroda iz sela u gradove, sistemski je to rađeno, valjda falila je ta proletarijat, pa su morali da ga izmisle. Znači, čovek u gradu je zavistan. On ujutru kad se probudi, što kaže, ovaj jedan taksimetar otkucao već 1000 dinara. Zatvori mu vodu i struju i on je najbedniji u kosmosu. I on kaže, to nijesu za ljude gradovi, već tamnice za nevoljne sužnje. Znači, on mora da sluša ovoga iz Stambola, jer ovaj ga direktno mu na hranilicu drži. Znači, mi moramo da izvršimo pametnu politiku reindustrializacije Srbije i povratka, organizovanog povratka kao državnog projekta, a ne stihijski. Znači, videli smo da su sve nove, kod uspostavi novih paradigmi ideoloških, sjetite se šta su komunisti radili s kolonizacijom. Znači, moramo prvo da jedan organizovani projekat ljudi, Srbija ne može da izdrži ovoliki ovakav Beograd. Nema para da se plate svi ti službenici i tako dalje. Nažalost, moramo da kažemo javno da ovo što se isplaćuje penzionerima, to nije nikakva penzija, to je socijalna pomoć, jer penzioni front je prazan. Što rekao on onim filmu, kaže, ako si lud, nisi slep. Da, penzija je proizvoljna kategorija, u stvari nema nikakve veze s radom. Penzija, a penzije nema. Naravno da ne smije ni jedan penzioner da bude gladan i da se ruši nečije dostojanstvo koje je radio. Ali ljudi, moramo da objasnimo na ovom narodu otvoreno. Neće biti para za sve službenike i neće biti para. Šta je ono što je paradigma gde nastupa Evropska unija? Kad kažem Evropska unija, mislim naravno Međunarodni monetarni fond i Svetsku banku i finansijsku oligarhiju. Prvo počinju uvode red u redovnoj isplati penzija i plate za državne službenike. To primetili? Da. Zašto? Zato što im treba struktura koja će da kontroliše pljačku i da jednostavno procesuira, administrira pljačku. Kad opljačkaju sve, ljudi otpustit će posle vas, ali onda nećete imati gde. Hajmo na početku da pronađemo modele održivog razvoja. Gledao sam pre neki dan neku reportažu iz nekog sela iz okoline Kragujevca, stara baka napravila plastenik i gaji. Ide joj to, ima neki otkup. Pa kaže, šta? Kaže, uradite, zaradite neki jer. Pa kaže, zaradim, pa upakujem, pa pošaljem ćerci, kaže, u Kragujevac ona ne radi tamo. Znači, ona sedi joj ćerka u Kragujevcu, u nekom stanu, u nekoj krleci, a majka je hrani. Ja kažem, znači, što se tiče socijalno-ekonomske paradigme, dolazimo i tu do kraja. Mi imamo tih doznaka iz inostranstva, koliko? 4,5 do 6 milijardi. Bilo ranije 6, sad je sve manje. E, šta hoću da kažem? Ta generacija gastarbajtera koja je otišla 70. godina, krajem 60. i 70. godina, ona sada dolazi u svoju završnu životnu fazu. Njihovi potomci su se već asimilizirali tamo na zapadu. Oni su izgradili one kuće, ulagali su u Srbiju. Njihovi potomci nemaju taj osjećaj, nisu služili mnogi od njih vojsku. Kuće već imaju prazne, gledaju i to kako će ovde da prodaju. Znači, to će prestati kao izvod finansiranja. Ova generacija naučenih da rade na selu, koji je radio i u fabrici i na selu, pa imao, koji je pravio te plastenike i oni su na kraju životnog veka, i mi iscrpljujemo i taj resurs. Znači, mi bez osmišljene, a tu pre svega mislim na poljoprivrednu proizvodnju, a to onda je vezano i za kulturološku politiku. Pa sedite se šta su komunisti radili u smislu tehnologije. Izmisle čitav događaj oko ono bitka na Neretvi i tako dalje i onda uvedu u svoju paradigmu najsavremenija produkcijona sredstva. Dovedu Jul Brinera, Richarda Bartona. Richard Barton. Zamislite sada da neku srpsku ideološku tu, što ti kažeš, paradigmu prvo usadiš propagandnim putem, da recimo Brad Pitt dođe ovde i glumi čoveka koji je prodao stan u Beogradu i otišu da živi na selo. Pa vidite šta je vredno zajednice. Pa u jednom stanu u Beogradu, koji dan danas, mada će ta vrednost rapidno opasti s ovom pljačkom. Sve je naduvano. Pazite, jedan stan u Beogradu, evo recimo, kažemo 60.000 evra. Sad zamislite tri čoveka koji se dogovore, ili pet,
da prodaju svoje stanove i da se organizovano vrate na selo. Selo nije ljudi zbir individualnih poljoprivrednih proizvođača, selo je zajednica, živ. Sociokulturna zajednica, to je... Znači, oni stvore sociokulturnu zajednicu ovdje u gradu i sa tih 300.000 evra vrate se na selo. Verujte, bez ikakve pomoći, ikakvih subvencija mogu da počnu da se bave ozbiljnom poljoprivrednom proizvodnjom. Jer ne može naš seljak koji uloži 600 evra danas po hektaru da se takmiči sa holanđaninom koji uloži 15.000 evra, bavi se takvom kulturom. Ovaj nemamo, kad bih rekao, a država, naravno, nemamo države, moram da ponovim, znači naša država ne postoji. Državna voda, kako će onaj da sutra dođe da kupi to isto zemlju za džabe, ako ovaj počne da proizvodi, i tako da. Znači, to je čitav niz zadataka koji nas očekuju i koji jedan iz drugog proističu i naslanjaju se. I mi moramo da krenemo sa tom pokretnom tačkom, a to je ta pogubna, ponavljam, politika EU nema alternativu. I onda, upravo kad taj stav zauzmemo, ovaj, možda i kroz taj referendum, to će nas inicirati da nađemo rešenja. Rešenja ima, uz pomoć prijatelja i uz pomoć tog, kao što su lepo rekli sagovornici, multipolarnog sveta koji se rodio. I normalnih ljudi mi i te kako možemo ovoj bogatoj državi da obezbedimo više nego pristojan život. Mi ovde treba da budemo država koja je u stanju da pomaže druge ljude da žive normalno, a ne da mi budemo izdržavani. Narod koji je izdržavano lice, mi smo dotle došli, ono se. Skoro pričam, Balša, da sam s tobom baš pričao, ne znam, ali neko mi reče, kaže, pa kako da se ne ide u Evropu kad ovi jednu penziju ne mogu da isplate bez zapada? Da se bukvalno ono kap po kap daje i da se živi. Sad, vrlo je teško u svesti ljudi razvezati Evropsku uniju od, ne od svetle budućnosti, nego od kilave sadašnjosti. A šta ako ne mogu jednu penziju? Da li je moguće da ovoj zemlji nema para? Ne, toliko? Ima para. Znači, nemojte da se zaluđujete, ima para i to bi se iznenadili koliko ima para. Ja, igrom slučaja, zbog posla koji radim, putujem dosta. Jel vi možete da verujete da sam ja u Alžiru? Znači, glavni grad Alžira, Alžer, isto se zove, da, 7 miliona stanovnika. 150 marina. Jedna od najvećih jahti u tim marinama, srpska. Znači, ima para, pare su iznešene. E, to je ono o čemu ja pričam, o novoj redistribuciji društvenog kapitala, kako su se nekad zvali. Kako se to nekad govorilo. Znači, kad govorimo, idemo na klizav teren koji može da nas odvede da li smo komunisti, da li ćemo da pravimo ponovo nacionalizaciju, pa jednim delom i da. Da, jednim delom hoćemo nacionalizaciju onoga što je pljačkom, krađom uzeto ovom narodu. Ili ti od naših neprijatelja da se na taj način naplatimo. Kako mi mislimo da naplatimo svih onih 200.000 kuća sprženih u Krajini? Od Hrvatske. Pa ako Hrvati ne priznaju jednog dana kad dobijemo državu, jel? Ako Hrvati to ne žele da vrate, nikakav problem. Sve njihove firme ovde što su kupili treba nacionalizovati. Da bismo to mogli, mi moramo da imamo državu. Da bismo mogli da imamo državu, mi ne treba da idemo u Evropsku uniju. Opet se vraćat ćemo na to. Para ima. Dovoljno je da samo našem seljaku, ovaj odličan primjer oko tog stana, ali ja mislim da je sasvim dovoljno da promenimo taj pogled, tu kulturološku sliku tog naziva seljak. Da one naše devojčice se ne tresu iza one bine u Prvom glasu Srbije zajedno sa mamom, tetkom i babom koji su prodali zadnju kravu da bi, da bi mogli tamo da skaču i da snime svoju ploču. Ja sam svojevremeno rekao, veliko je pitanje ko je više srpske omladine ubio. Da li Pink ili Pavelić? Znači, ta slika ako se promeni, pa vi treba znate, u Parizu u kom sam živeo, najbogatiji Francuzi ne žive u centru Pariza, nema ih na Terazijama. Oni žive u ono što oni zovu Provansi. Znači, ta slika treba se promeni. Para ima, ova država ima novca. Ova država je pod sankcijama, pod bombardovanjem i pod svim onim, sa milijardom, ako se ne varam, tada nam je budžet bio milijarda. Koliko je budžet bio milijardu, Mirka Marjanovića, da ne znam. Mi smo sve to izgurali. Znači, ima ovde novca. Okrenite se, mi svi, mislim, četvorica živimo ovde, manje više vremena smo u Beogradu, jel? Pogledajte, ovde se voze čitava bogatstva na četiri točka. Sedeo sam, čekao sam te čoveke, otišao, parkirao auto koje vredi, ako je regularno, između 100 i 150 hiljada evra.
Znači, ima novca. Nema znači, ništa protiv... Neregularno vredi 50. Ovaj, nema ništa protiv, treba da ga ima i svako treba da ima, samo okrenuo bi čitavu stvar, država bi trebala sve jednim dekretom da nacionalizuje, a onda svako od nas da ima obavezu da dokaže kako je stekao tu imovinu i onda da mu se ta imovina vrati. Da ne dolazimo u situaciju, imali smo onog direktora Elektroprivrede koji imao 60 i nešto stanova. Sećate se to svoje vremeno? Sećam sebe, on je... Uskoković. Skole, da, bavim Uskoković. Uskoković, ovo je. Jer vi znate da je on smešan kakvih vlasnika stanova u Beogradu ima. Mi kad kažemo o toa socijalna pravda, o čemu ja razmišljam i o čemu sa mojim drugarima u toj organizaciji razgovaram, pa mi moramo i da se zapitamo ko su ovi momci što sede po beogradskim kafićima, takozvani blejači, koji po čitav dan ništa ne rade, piju, klade se u kladionicama, voze odlična auta, non stop ih sretate u Budvi, na Koponiku, na Zlatiboru, ovom. Ko su to? Jesu to sinovi onih koji su ovde popljačkali u 50 godina 5-6 stanova i 5-6 lokala dok su bili članovi CK Titovog režima i sad izdaju i rentiraju te stanovi i te lokale ili žive negde na selu i otuda pametuju. Znate na koga mislim. Da, i to treba da se preispita. Znači, mi imamo 100 godina, smo mi tačno 18. možemo da kažemo 100 godina našeg lutanja. Dajmo mi tih 100 godina da preispitamo. Ali... Da se vratim na svaki početak, je početak ovaj, možda sam malo dosadan svima. Sva ova pitanja imaju odgovor i ona dolaze na red kad se odgovore na glavno pitanje. Na ovo osnovno pitanje. Na osnovno pitanje. Jer ako nećemo u Evropsku uniju, onda ćemo imati narodnu vojsku. Jer onda nam je potrebna narodna vojska. Ako nećemo u Evropsku uniju, onda ćemo imati svoje financije. Onda ćemo znati tačno koliko mi možemo da se pružimo. A ja sam i dalje ubeđen da se u ovoj zemlji može vrlo lagodno živeti i da mi možemo da izgradimo onaj kult srpski, Amerikanci su imali ono američki način života, srpski stil života. Da mi to možemo, pa i sad u ovoj situaciji nama dolaze iz Zapadne Evrope ovde, do duše iz drugog razloga, jer se mi već 15 godina predstavljamo kao Tajland, kao seks turizam. Pogledajte naše voditeljke, na šta liče naše emisije. Prvo pitanje strancu jeste, a izvinite, su Beograđanke lepe. Vi to pitanje tako kad bi postavili u nekoj islamskoj zemlji. U Kubišomar. Istog dana pitanje da li bi ostali živi. Jer to je faktički prostituizacija kompletnih naših sestara, majki, podvođenje. Znači, krivično delo. Znači, mi moramo kompletno sve to da promenimo, ali menjamo ga, ta pitanja dolaze na red tek onda kad se odgovori na osnovno pitanje. Jer ako na osnovno pitanje ne dobijemo odgovor, nego nas uvedu bez pitanja, ili odgovorimo da mi hoćemo, e onda više nema ko šta da se buni od nas. Onda ja lično sam se snašao, i ja lično, bio u Evropi, ne bio u Evropi, verujte, veliku razliku neću osetiti. U tom nekom smislu. O tome trebaju da razmišljaju ovi što štrajkuju ovako parcijalno. Pa danas studenti, juče policajci, prekjuče advokati, veterani. Danas sam video neke tamo ispred ministarstva isto. Oni trebaju da postave to pitanje. Da li mogu parcijalno da reše sve svoje probleme? Naravno da ne mogu. Jer i zato nam je i nametnuto sistem da rešavamo parcijalno, jer onda ne možemo da rešimo. Kad bismo rešavali svi zajedno svoje probleme, onda bi mogli da rešimo, možda ne svi, ali bi mogli pojedini bar da reše ili bi svi dobili malo poboljšanje svog statusa. Ovako vi kad izađete parcijalno, pa sa nama četvoricom jedna interventa neće da se zakači. E, Boga mi sa svakim pojedinačno hoće. Znači, to je vrlo jednostavna stvar. I ništa od toga, što je Dejan rekao, ništa nije slučajno. Nemojte da zamislite da je slučajan Dinkić, da je slučajan, znači, čitavate, sve je sistemski rađeno od 2000-te, treba nas osiromašiti, sve naše resurse, znači, uništiti, mi ne smemo da imamo svoju proizvodnju, mi ne smemo da budemo neko ko može ponovo da izdrži sankcije, jer mi smo obesmislili pojam sankcija. Mi smo zemlja koja je 10-12 godina funkcionisala sa tim sankcijama relativno normalno. Šta su sankcije? Pa to vi koji se bavite više sa vojnim stvarima znate. To je ono, izoluješ protivnika, ili opkoliš ga u tvrđavi i tamo ga čekaš i čekaš ga da umre, da potroši sve svoje resurse. Znači, to su bile sankcije. Oni su imali to cilj da nam urade. Ubaciš mu tamo... Neku zaraznu bolest. Pegavaš tifus, pa ne. Ili tako nešto, znamo iz Prvog svetskog rata kako se to dešavalo. Pa uveć to je. Znači, može ova zemlja da živi. Ima ovde, što bi se reklo, još mesa za svakoga. I to je ta socijalna pravda o kojoj ja pričam. I mislim da bi i Dveri i kompletna nacionalna opozicija pod broj 2 trebala da stavi to. Socijalna pravda. Sramota je da u ovoj zemlji ima gladnih. Evo, ja se izvinjam. Evo, ja predlažem samo
nemojte ništa država da pomaže ove što bi se vratili na selo. Samo nemoj da ih odmažete. Znači, nemoj da im se mešate ništa. Puste čoveka i tamo ako je neko proizvodio to i neki lupež, lopinom od to uzmu, neće da plati. Da ga dovedete u dnevnik u pola osam i da mu uzme nabradate tom čoveku. Znači, nemojte ništa da pomažete, samo puste ljude, nemoj da im odmažete. Deo, hteo sam te pitan, ti ja često i privatno pričam o selu, ja sam se vratio sa sela pre 5 godina, ti visiš tamo na Dedovini, na Kosmaju često. Ja se uvek plašim, kad agrarnu politiku, uopšte život na selu, ljudi grada osmišljavaju. Jer meni se čini da onaj ko živi u gradu zaista ne razume ni selo, ni probleme sela. Danas je najteža sudbina biti seljak. On to osjeća kao najtežu sudbinu. Ne zato što je siromašan, nego zato što je izvan velikih tokova civilizacije. Nad njim se sve vrši, a on ne vrši ništa. Jeste, to je stvarno strašno. I sa tom praksom treba podhitno prekinuti tako... Pa ne znam, po meni... Mislim, hoću kažem, mislim da se, izvinite, zbog čega sam ti postavio pitanje, mislim da se i to nalazi... kao jedno vrlo važno pitanje se nalazi u celom ovom korpusu nekih opozicionih priča, jer selo znači nešto, to je rekao i Balša Lepo i Velja, ono je samodovoljno, nezavisno, hrabro, uporno, dok ovde zavrneš vodu i struju, padaju gaće za 15 minuta, gotovo. Nezavisasti čovek i, što je po meni još važnije, moraš brzo da razmišljaš i zdravo da razmišljaš. Znaš, to je osnovna stvar, znaš, i ovaj... ja kažem, samo da puste te ljude, samo niko da se ne meša, jer ti što se mešaju, majke moje, ja bih ga natirao, stovari ono prikulicu sena po suncu, da vidim kako to izgleda, znaš, da vidim kako bi se mešao u te stvari i tako dalje. To je jedan život, to je drugi život. Međutim, Balša, ovo... izvinjam se, samo kažem, ovo Balša to dobro zna i on je u malo mestu porastao, nije... Naravno, a vidi se po njemu ovde pored mene. Šalim se, ne, naravno. Međutim, ovo što je rekao kolega, ovo je zaista po meni jedna krucijalna, interesantna stvar. Kako su obrazili te, i ubrazdili te državne službenike to? I onda kaže, vidiš ovako, imaš ovde da radiš ovako kako ti ja kažem. Jel vidiš kako je u privatnom sektoru? Imaš 20.000, nemaš pravo na bolovanje, rintaš. A možeš još i gore da ostaneš i bez toga. I to se tako perfektno radi, a primio si ih tamo i tako si opteretio budžet. Da slomiš kičmu i on seljaku, da slomiš kičmu i on penzioneru, da slomiš kičmu i on što radi kod privatnika. To se tako spektakularno... To, ko je smislio taj plan, ja volio da ga upoznam, da čestitam čoveku, ajem, evo ruka, koliko si ti ležu na trosedu, razmišlja ova altivera. Zaista, zaista je... Zaista je to tako. Dječak. Da, zaista je to tako, mislim. Evo da te pitam, pa da idemo na pauzu i posle toga ćemo pitanja slušalaca da pročitamo. Je li teže delaborirati neki upaljač na bombi ili gledati Dnevnik Pinka? Ili gledati? Dnevnik Pinka. Uf, kakav bolje... To ne bi mogao, Milane, gledam Dnevnik Pinka, ne bi stvarno, mislim, dobro, šalo na stranu, nije ni ovo lako, dobro, ovo je lepo pitanje, ovo je... Tamo možda izgubiš život, ovde možda izgubiš pamet, nije laka odluka. Ovo te ubi, bre, ovo zvekne... Dušu. Ne, ovo si pogrešio i više se ne mučeš, ovo bre ubi, tako da... Ništa, idemo na jednu pauzu, sa vam smo ponos nekoliko minuta, sa vašim pitanjima se vraćamo i time ćemo pitanjima i završiti emisiju. Vraćamo se u gnev Srbije, dakle, stigla su i vaša pitanja. Ajmo redom da vidimo, vidio sam za Dejana ovo pitanje. Ruski ambasador bio je na završnoj konvenciji SNS-a. Kako verovati nekome kad dođe na vlast da neće promeniti politiku? SNS-a, kad je... A drugi deo pitanja, kako verovati nekome kada dođe na vlast da neće promeniti politiku? To je stvarno ovako pitanje, delo je banalno, ali suviše smo puta videli flip. Znaš šta, Milan, ja mogu da verujem, mogu da ne verujem. Mogu sad se kunem u tebe, ti u mene, to je glupa priča. Dođe na vlast, ako neće poštovati zakone te zemlje, ako neće da ispuni ono što je obećao, to je totalno glupa priča. Ne mogu ja da budem dobar prema Janku, a da budem loš prema Milošu. Prema svima sudi ono po zakonu kako stoji, spoštuj to što moraš prema državi i to je tačka cele priče. Kogod to neće, on ti može mu radi šta god hoće. Mislim, to je jednostavno tako, ne znam ja ko će dođe na vlast, kakav će onda bude. Kažeš ono daje čoveku vlast, on odmah ubije oca, ali on ubije oca ako nema zakona za njega.
Znači, prema svima jednako. To je tako kako mora funkcioniše država i da narodu bude bolje. Ako ne bude tako, to poslovno... Narod, pretpostavljam da su ljudi opravdano uplašeni, znaš, prevareni su potpuno milion puta, što bi verovali sad nekom, mislim, da ja ne, od sebe. A da ja ne verujem, a kamo li bilo kono. Međutim, to je jedino, osnovno, prvo i zadnje merilo je to. Sve ostalo je glupa priča. I da tom narodu bude bolje i da taj narod ima povećenu industrijsku proizvodnju, da ima bolji životni standard, da od ono, to se odmah vidi. Sad svaka glupa priča, uzmiš pet televizije i ti si na svih pet televizija, a to svašta glupo, mislim, to je to po meni. Balša, pitate, slušala se, ne vidim ko, koga ti vidiš kao ličnosti koje bi mogle da se okupe u Patriotskom bloku? Dakle, personalno, onako. Pretpostavljam da slušalac misli ono ove etablirane medijske ličnosti koje mi imamo prilike da gledamo zadnjih 15 godina. Tu jako malo, iskreno govoreći. Ali to je ona mrena koja nam je naučena na oči. Budite sigurni iza te mrene, mogli bi se prijatno iznenaditi kakvih ima časnih, poštenih i dobrih ljudi koji bi mogli zaista na pravi način vršiti te funkcije koje bi bile poverene. Od ovoga, znači, ja opet kažem, ja ne bih sudio, svima bih postavio isto pitanje. Znači, jer to je po meni vododelnica pre početka, pre početka. Svojevremeno kad smo, opet digresija, imali smo referendum u Crnoj Gori, pošto sam aktivni učesnik svega toga, moj rođeni brat koga se ti upoznao, mi smo bili u tom pokretu za zajedničku državu. Kad je krenulo, ide se na referendum i to. Mi smo tada izašli sa idejom, koju sam tek posle shvatili kad je odbijena i kad je sve prošlo, u stvari da je jedna i druga opcija bila dogovorena. Dogovoreno je bilo 45, nikad Milo nije dobio 55, nikad se tu nije znalo koliko se prebralo. Ali mi smo tada imali ideju, moj brat kao autor te ideje, slično ovo je. Mi smo tada rekli, da, idemo na referendum, ali idemo na aktivni bojkot. Znači, mi imamo stanje Savezne Republike Jugoslavije, Srbije i Crne Gore. I mi smo predlagali, mi idemo u kampanju, ali idemo da bojkotujemo, jer u istog momenta dižemo potrebno Milu jako visoko listicu, jer startujemo sa 15 do 20% ljudi koji nikad ne izlaze na izbore. Da, ti imaš ili ti na referendum. I ono što smo znali da će onda krade, na taj način ćemo da amortizujemo. Međutim, mi smo ono, glat odbijeni od Koštunice i od njegovog savjetnika Nikitovića. Ne, mi imamo većinu, mi smo napravili istraživanje, sondažu i sve to, i na kraju ta sondaža se svela na to, jeli, ipak njih ima više. Ja sad, znači, i opet kažem, kogod bi prihvatio to da je zrelo za referendum, zrelo je da se mi pitamo da li mi hoćemo tamo da idemo. Ljudi, odraste nas, žive na tom putu. Neću da idem, bre, ljudi, neću da idem. Daj, pitajte me da li hoću ili neću da idem. Nemoj vi da me vučete za uši negde, ono, rado ide Srbin u vojnike. Izborima, kao. Dva ga vuku, a trojica tuku. Tako i mi idemo u Evropu. Ko preko Albanije idemo? Kaže, kako je to sunce, mi mu sve bliže, a nama sve hladnije. Znači, to je osnovna... Ima, to je osnovna stvar. Evo, ja zaista poznajem sjaset ljudi, zaista finih momaka, obrazovanih, uspešnih i tako dalje. Jednostavno neće trenutno s ovima što su. Jednostavno ljudi neće. Kad bi se to nešto promenilo, kad bi ovo verovatno bi ljudi možda i prihvatili nešto. Jednostavno neće da učestvuju u ovoj priči. Verujte mi, ima časnih i poštenih ljudi. Ja opet kažem, znači, meni bi osnovno pitanje bilo da li ste za referendum, e onda kad mi se izjasni da jeste za referendum, da se mi odmah pitamo u sledećih 5-6 meseci da li smo za Evropsku uniju ili ne, e onda bih mogao sa nekim da bi pričam. Koga vidim? Pa vidim svako ko bi rekao ne, iskreno ko bi rekao ne, nisam za Evropsku uniju. Znači, vrlo jednostavno, ne bih dozvolio nikome srednji odgovor. Možda, uslovno, možda, ako je to nama dobro. Ako to nama čini dobro, pa mi izvuče jednu stvar koja nam čini dobro, a to su neki zakoni koji su relativno, znači, korektni, koje trebamo svi kao normalni ljudi da poštujemo. A onda ima iza toga 100 zakona koji nam satraše, znači, od nacionalnog dostojanstva do socijalne politike. Znači, mi, jednostavno, to bi bila moja neka vododelnica. Video bih ja tu i naslednika u DSS-u, znači, ako je Sandra, a mislim da će ona biti, ako je zaista iskreno, ako su zaista radikali ti koji će reći da, iskreno smo za referendum, da se mi pitamo da li ćemo u Evropsku uniju ili nećemo. Ako su tu, ne znam, neki derivati socijalista, ne znam gde ih ima, neki komunisti ako su tu. Znači, tu ima mesta za svakoga. Tu apsolutno ima mesta za svakoga.
po tom pitanju. Kao što kažu u Donjecku, svi se zajedno bore. Pa, nema a reze... da, moment kad su svi krenuli zajedno da se bore, a bio taj. Đavo je odno ideološke zezalice, znaš, ono, došlo do guše. E, pita, jedan slušalac, pita sve vas, ali ajde, ti si, Balša, ovaj, dobro si konektovan, tako se kaže obično. Kako komentarišete medije, B92 i Nina medije, u kome piše da je 25% reklo da je za pridruživanje Rusiji, 20% za Evropsku uniju, a 50% neodlučno, odnosno to se odnosi kao mladi ljudi. Sećam se tog istraživanja. Koliko može se veruje uopšte istraživanje? Ne znam, ja bih to prokomentarisao. Da li ste, na sad malo ružna je reč, ne znam da li imam pravo da je koristim ovde, da mi izvineš. Tresni pa kako padne. E, da li ste nekad nekoga sreli koji je rekao majka mi je kurva? Znači, vi očekujete od B92 da vam da tačnu informaciju. Dovoljno reći B92. Da, on je instaliran, znači njegov zadatak, on je instaliran da zbuni, on je instaliran da svaku našu pokušaj otpora dovede na nivo da mi sami kažemo, ma ovo više nema smisla i ne treba se boriti. Znači, nemojte verovati B92. Šta nam govori taj podatak, šta samo možemo da izvučemo kao analizu iz toga podatka? Šta oni nama kažu? Pa još uvek je vreme za politiku koju Vučić govori malo levo, malo desno, to je tih 50% neodlučnih. Još uvek ćemo mi da se sad opredeljujemo, ćemo li da sedimo na levoj stolici ili na desnoj stolici. Obično onaj ko bira mnogo, da li će na levoj ili na desnoj, ostane bez stolice. Birača nema glasača. Znači, to nam oni poručuju da još uvek treba ovo malo levo, malo desno, pa ćemo paradu pedera, pa će onda ide vojna parada, pa ne znam šta je sledeće. Tako bi je slovo, jeste za bombardovanje ili niste? Da. Ko je luda, kaže jesen. Evo, to je interesantno. Video sam jedno veliko istraživanje. Ja, izvini Milane, ako dozvoliš. Kako ja bih prokomentarisao jedno drugo istraživanje, koje sam negde pročitao. A... 50% SNS, je to? Nego za Dveri da su 5%. A to je to isto istraživanje. U Blicu. Da. Ja bih to malo prokomentarisao. Zvoli, naravno. Neko je dobro procenio da su Dveri ostale kao ključni igrač na ovom krilu. I sada treba, pre nego počnu pregovori, Dverima napumpati maksimalno sujetu. Aha. Maksimalno sujetu, da bi ti pregovori eventualno o nekom zajedničkom patriotskom bloku bili što teži. Ja bih, moje mišljenje je da bih nadmudrio na sledeći način, ne bi pregovarao o patriotskom bloku, pregovarao bi o bloku za referendum. Da. Izvini, Milane, juče malo da se našalimo, juče mi baš kolega priča, ima četvoro dece, sad ovo je najmlađi, peti razred pošao i roditeljski sastanak koji sad dobili su deca, one upitnike, gde ti radi otac, gde ti radi majka i tako dalje, i on za oca napisao SNS bot. Ali zaista, živo istini, sad ova učiteljica, starija žena već pred penzijom, SNS bot, onako mali to spojio, ona ne zna i sad oni svi seli, ona pita, ja se izvinjavam, ovo vi radite SNS bot, šta vam je to? Ovaj kaže, pocrveneo, ovi se smeju, mislim, dokle ide to medijsko kreiranje, dete je to čulo šta oni raspravljaju, da li on siroti to piše tamo i tako dalje. A moraju ljudi zapaljati. Dokle je to došlo u ovoj zemlji? Veljo, kad već govorimo o ovim istraživanjima javnog mnjenja za koje ja čvrsto verujem, evo ovo što je ispričao Balša, da imaju manipulativnu svoju vrednost, čitamo da SNS, među onima koji bi izašli na izbore, koliko bi izašlo, ima preko 50%, 50%+ bi dobili na izbore. I sad se ja pitan sledeće, ako oni imaju mirno 50%, zašto onda šalju horde aktivista po Srbiji gde su lokalni izbori i dobiju 48? Zašto? Kakva je logika u tome? Pa nikakva, naravno, sve je to laž i manipulacija, lepo je rečeno, znači, ponavljam, osnovno sredstvo vladanja modernog i upravljanja su mediji, elektronski. Ljudi su prestali, nažalost, da čitaju knjige, ljudi se ne udubljuju problematiku, živimo u civilizaciji sijavanja strave i blokiranja strahom, znači, u pitanju egzistencijalnih strah, ljudi su zavisni ekonomski robovi koji se bore, bave se strogo egzistencijalnim pitanjima od danas do sutra i uveče ako može da odgleda neku farmu ili neku takvu glupost koja mu se servira. Naravno, ta istraživanja su besmislena, oni su svesni ispraznosti
i manipulativnosti, zato što su svesni i Vučić jedino što mu treba priznati je stručnjak za medije. Tehnolog, odlično ima tehnologiju, ali svestan je performansi te tehnologije, svestan je suštine. Ja kažem, ti možeš da manipulišeš, znaš, na moru si i upravljaš jednim jedrenjakom, ti možeš jedro da iskriviš i da pod nekim uglom ideš u odnosu na vetra, ali ne možeš baš protiv vetra da ideš. Znaš, ne možeš da krstariš kontrapravcu. To znači da osnovno utemeljenje i osnovno ono narodno opredeljenje je uvek bilo za srpsku narodnu državu. Ona je samo manipulisana. Ti gledaj da su Srbi uvek čak i glasali većinom za deklarativno pred izbora, kako su izjašnjavali, patriotske opcije. Jel' tako? Tako je. I SNS im je prodao priču o reviziji briselskih sporazuma Borkovih, i tako dalje. Znači, ovo je sve jedna manipulacija. Mi treba, i Dveri se trude stvarno, da budu i shvatili su tu sabornost i znači, naravno da se ne povodimo nikakvim procentima i lažnim istraživanjima. Mi shvatamo koji je potencijal. Mi smo, ovo radimo ne radi nas lično, i ja kažem, ja lično sam spreman da Dveri nestanu, ali da Srbiji bude bolje. Znači, Dveri su, to su ljudi koji su stavili na oltar toga, znači, nemaju tih nezdravih, bolesnih, partijaških ambicija, poznajem sve te ljude i mislim da mogu da veruju i nadam se da će se okupiti sve patriotske organizacije i pojedinci i ti intelektualci. I jako je bitno i da vežem to sa onim pitanjem postavljenim malo pre, šta će se desiti, kako da im verujemo. Pa ljudi, nemojte, morate da shvatite da ste odgovorni u životu, da morate da budete, da stražite i da učestvujete. Ne bolira vas to da izađete da glasite i posto da ne učestvujete u svojim životima. Da ne idem do one krajnje srpske, kaže, Srbi su uvek, Srbi su, kaže, uvek dovodili vladare i držali sekiru iza vrata za njih. Znači, morate da držite, hajde da kažem, tu penkalu u simboličkom smislu, tu sekiru. Znači, morate da budete, da branite svoju slobodu i da ste spremni u svakom trenutku da branite svoju slobodu. Znači, eto, imamo sreću, stvari su toliko očigledne i toliko je jasno, stvarno treba biti slep kod očiju da se ne vide, ne vidi čemu ovo vodi, sve nam je gore. Znači, ne moramo čovjek ništa da zna, vidi koliko su nas opljačkali, ostali ste bez radnih mesta, ostali ste, sad imamo, da, tu realnu alternativu. Znači, ljudi, dajte da se organizujemo i da zaustavimo ovu pljačku, da zaustavimo ovo propadanje, da ovu bogatu državu koja ima i resurse i finansije, da jednostavno stavimo u funkciju i mi ćemo da živimo nekako normalno živjeti i slobodno, zajedno sa svim ostalim. Evo, pita Ljuba, kaže, konkretno pitanje za goste je da li su spremni za konkretne poteze na osnivanju i radu Patriotskog fronta Srbije, komunikaciju sa narodom u cilju promene izbornog sistema, zakona i tako dalje. Evo, ja ću odmah da kažem u ime Dveri, naravno da smo spremni i radi se na tome i to je osnovni zadatak i pozivamo sve. Evo, nadam se da će i posle ovih izbora u DSS-u da će da i tamo da pobedi to krilo koje je svesno pogubnosti te EU politike i svesnosti i koje je svesno da bez stvaranja tog Patriotskog fronta ništa ne može da se desi. Tu su od tih većih stranaka radikale, tu su sve ove organizacije i časni pojedinci. Znači, ne trebamo da padnemo u nikakve partijske dogovore i tako dalje, nego jednostavno da stvorimo front. Da smo mi svi deo jedinstvenog fronta i da će u tom jedinstvenom frontu, to moramo i da stvorimo kroz možda i neku vladu u senci, da će se ceniti stručnost i sposobnost, bez obzira da li je neko pripadnik neke organizacije ili nije. I, kažem, može li se reći da je jedan od prvih koraka uspostavljanja, autoriteta u svim strukturima života po vertikali i horizontali? Ali kako uspostaviti autoritet? Kako u ovom zamršenom sistemu? Kako smo mi, ova ljudi koji sa mnom komuniciraju kroz ovo udruženje i koji smo tu okupljamo i tako to kroz tu... Biće to, mislili smo prvo nevladna organizacija, a posle smo ipak se odlučili na ovo udruženje građana. Mi kako vidimo stvari, znači redosled poteza sam vam rekao, neću da budem dosadan. Šta je potez broj dva, ako bi eventualno uspeli?
svi smo svesni dubine pada našeg društva. Ovo se ne može, znači da dobijemo legalno, da kažem legalno u smislu pod ovim uslovima da dobijemo vlast, ovo se ne može u redovnom stanju sanirati. Znači ovo društvo mora da ide u jednu vrstu blagog ili ti mekog varednog stanja. Jer zakoni su nam tako donešeni, tako smo prinuđeni na ovom putu da donosimo zakon, ako krenemo kroz institucije da menjamo stvari, to je posao koji ne možemo da završimo. Znači, mi posle ovog, ako bi uspeli da odbranimo državu i da ne idemo tamo gde smo krenuli, naš bi predlog bio u sledećoj fazi, posle toga, jeste raspisivanje novih izbora, tada vam nestaje i SNS, i SPS, i DS, tada oni svi, tada mi imamo, ova opcija ima 55%. Jer svi ovi koji glasaju za njih, oni onda glasaju po defaultu za nas i za ovu priču, e tada mi imamo odrešene ruke, tada ponovo pravimo novi konsenzus i kažemo, saglasni smo sa time, ko sada pobedi, ima 2 godine varednog stanja. Zašto nam treba varedno stanje? Pa baš zbog uspostavljanja te vertikale. Baš da bi se znalo da se ne isplati ubiti Srbina i da se ne isplati pljačkati sirotinju srpsku, a ovde opljačkana srpska sirotinja, ona je slata i u ratove, i ona je izdata, i ona je opljačkana. Znači, imamo 2-3 godine koliko se dogovorimo da uredimo ovu državu na pravi način, da kažemo šta je to šta ne sme da šta je državni interes i da kaznimo, jako je bitno, da kaznimo one koji su izdali ovu državu i njene interese. Bilo ekonomske, Dejane, kako si rekao, ona dva dela u vojsci su svojevremeno bilo, podrivanje borbene gotovosti i... Ne, podrivanje ekonomske i borbene moći zemlje. Podrivanje ekonomske i borbene moći zemlje. Znači, onaj ko nam je sve banke privatizovao, taj je svesno uradio da nam podri ekonomsku moć. A mi kad nemamo ekonomsku moć, mi nemamo onda ni vojnu moć, onda nemamo ni jednu drugu vrstu moći. U ovom svetu, za ovaj rat, municija je novac. Ko nema novac, taj nema municiju, ko nema municiju, taj ne može da vodi rat. Ko ne vodi rat, taj je izgubio bitku. Znači, to su vrlo povezane stvari, ali to je za neki drugi korak, ako bi se složili ljudi i misle da je ovo ispravno stanje, redosled koji mi na neki način promišljamo, jer se ovo stanje ne može ispraviti, ja sam ubeđen, 95% časnih i poštenih stanovnika Republike Srbije, bilo Srbi ili ne, bi podržali to vanredno stanje, jer svako ko je pošten nema čega da se brine. A što bismo mi ubrzali sudske procese, što bismo ubrzali oduzimanje imovine, što bismo ubrzali kažnjavanje neprijatelja, neprijatelja poznacima... A ne se razblati 20 godina po sudovima. A ne da mi na kraju, šta će se desiti sa Miškovićem? Mišković će na sudu da dokaže da je sve legalno zaradio. Jer možemo mi više njemu da sudimo 2 put za jedno krivično delo? To mu je neku uslugu učinio. Hvala. Pa, jao, autoritet, kako se, je li tako beš pitanje? Kako da. Se, da bude neko to? Pa jednostavno, zato što ćeš da budeš pravičan i zato što ćeš da poštuješ zakone te jedne zemlje. I zato što nećeš ni po babu, ni po stričevima da radiš. Bisi častan čovek, pošten čovek, vredan čovek, porodičan čovek, bez mrlje i poštovao si te zakone te zemlje, vidi narod da si ti pravičan i da se nešto u državi dešava. Tako se postavlja i tako postaje autoritet. Znači, ako si jedno rekao, to moraš da ispuniš. A ne danas pričaš jedno, sutra pričaš drugo, pa si stavio naočar i skinuo naočar, mlataraš rukama, oblačiš odela i lažeš narod. To ne može da bude autoritet. Evo i poslednje pitanje za večeras. Ovo je zaista zanimljivo pitanje, ne tiče se objedinjavanja opozicije, ali tiče se nekih principa, čini mi se, oko toga. Milane kaže, to govori moj drug Mića, najbolji vojnik u mojoj klasi, najbolji oficir koga ja poznajem, Milane, mi nikad nismo bili drugačiji, uvek smo bili ovakvi. Ko ne veruje, neka ponovo pročita Stradiju, Dangu, Vođu. Šta mislite o tome? Da li je stvarno tako bilo? Ja mislim su se i Nušić i ovi rugali u ovom građanskom sloju, nisu yes. Ni rugali seljaku. Upravo su se rugali onome otuđenom, odnarođenom građanskom sloju. A on je zaista isti. Kad čitaš... Tako je, jer to su ljudi koji su krenuli onda i danas... tim putem promene identiteta. To nije, on se nije rugao srpskom domaćinu, srpskom seljaku, on se rugao
mogao onome koji je pokušao da manipuliše sa onom glavom šećera, pa narodni poslanik, pa gospođa ministarka, stalne teme. Znači, sa svim tim institutima koji su ovde uveženi. Znači, mi se nismo snašli, mi smo prehvatajući tehnološke načine i obzire sa zapada, nažalost, izgubili onaj naš narodni duh, ono naše duh što zajednice smo imali i čime smo živjeli. Tako da, slažem se, znači, mi ovde više manje dolazimo od istog zaključa, nama u nekom prelaznom periodu treba jedna vrsta arbitraže, u smislu da oni koji budu uspostavili tu narodnu vlast, morat će da arbitriraju nad ovim sistemom. Jer vi vidite kako se stvari rešavaju u Ruskoj Federaciji. Naravno da nisu išli tim takozvanim izgradnjom institucija, nego se došlo do toga oko jednog zajedničkog imenitelja, čoveka koji je pomogao i ponovo ustrojio Rusku državu snagom svog autoriteta, koji je postigao time što je na ispravan način koristio prerogative sile koji čine osnovu državnosti. Znači, ispravan način korištenja moći. Znači, daj mu pare i vlast, pa ćeš vidjeti kakav je. Znači, vera u ono što je objedinjavajuće, zagledajte se ljudi u sebe, prepoznajte te iskonske vrednosti koje nosimo u sebi kao narod i kao država, te duhovne vrednosti, vertikale, i onda oni koji svojim životima to potvrđuju, a ne samo pričom i ne samo nekim, eto tako, intelektualnim nadmudrivanjem, nego jednostavno koji su spremni da žive to i, što je još važnije, koji su spremni da se žrtvuju za to, proverite te ljude, dajte im poverenje, sledite ih i mislim da nam je sloboda blizu. Baš i za tebe poslednje pitanje za danas. Odlaziš u Crnu Goru često, tamo je negde ostalo oko 30% Srba, ako se ne varam, grubo govorim, 32-3%, tako nešto. Pa tako se navodno izjašnjava, mada tamo sve što je s kutije došlo, sumnjivo. To je, taj dualizam u Crnoj Gori uvijek postojao, znači, mi smo jednako se svađali i tukli kao neko psuje srpsku ili crnogorsku majku, tako da je taj dualizam i uvijek postojao, s tim što se suština nije gubila do Broza i do, od 45. znači to kreće, znači organizovano nije... znači, i što je najgore, to je taj negativni primjer, isplatila se, imao si pred očima da se isplati izdati. Znači, izdao si i nisi bio prokuro. I umjesto metka dobio si lovu. I umjesto, znači, dobio si društveni položaj, dobio si sve to, i onda se to lagano radilo, međutim, glavni pokazatelj u Crnoj Gori, izvini, nisam te dozvolio da postaviš pitanje, ali hoću samo to da kažem. Da, oni koji se deklarišu kao Srbi, srpskim jezikom i vernici Srpske pravoslavne crkve, odnosno Mitropolije Crnogorsko-Primorske, jeste 31%. Međutim, drugi pokazatelj treba da nas hrabri. Institucija sa najvećim poverenjem u Crnoj Gori, Mitropolija Crnogorsko-Primorska. I to treba da nam bude, a to je preko 70%, 71%, znači, pa je tek onda predsednik vlade Milo Đukanović, pa je tek onda predsednik države, pa Akademija Dukljanska, pa tek je onda, ne znam, njihov raspop se nigde, čak ni kao greška statistička se ne pojavljuje. Izvoli. Htio sam da kažem ovo, Crna Gora je, čini mi se, poklekla kao i Srbija. Krajinu smo izgubili. Ali, eto, srpski narod je, priča smo pre emisije o tome, srpski narod je neverovatan. Uvek negde u srpskom korpusu nešto sija, nikada ne vlada potpuni mrak. U jednom trenutku tvoja Crna Gora je bila simbol slobode. U nekom drugom trenutku to su bili Srbi u Austriji koji su čuvali tu neku ideju slobode. U nekom trećem trenutku u velikim ratovima i ova Srbija je sijala za svo srpstvo. Danas je to, čini mi se, Republika Srpska. Šta ti misliš o tome? Pa ja, pošto kontaktiram zbog posla i sa ljudima koji su, za koje znam da su direktno, znači, suprotstavljeni mojim stavovima u tom nekom delu, oni nas definišu kao krivu dasku. Kaže, problem je s vama, kaže, uglaviti vas, jer taman, kaže, uguramo Crnu Goru, ono ispadne Srbija. Mi uguramo Srbiju, kaže, ono ispade Republika Srpska. Mi, kaže, dok budemo uguravali Republiku Srpsku, ovamo će se u Srbiji, kaže, vratiti. Ponovo. To je činjenica. Mi trenutno imamo Republiku Srpsku. Ona nam je živi primer. Ona nam je primer i pre ovog dešavanja u Ukrajini. Da se može sa jednom odgovornom politikom, znači, u takvoj okolnosti, jer mi tu treba da, uvek ja govorim, da znamo jednu stvar. Republika Srpska je opkoljena sa 5 miliona Hrvata i 2 miliona i 800 hiljada Bošnjaka ili ti muslimana, kako sebe nazivaju.
zemlja u kojoj se u zadnjih 100 godina ubilo, znači, blizu 1,5 miliona ljudi je poginulo u tim međusobnim obračunima. Znači, u totalno neprijateljskom okruženju, ali baš bukvalno neprijateljskom okruženju, i ona opstaje kao srpska država sa svim tim prerogativima koje ima, a nema pun suverenitet, i ovi izbori su sad tamo prelomni, malo me od njih strah da im se ne desi što se nama desilo, mi smo rušeći Miloševića srušili Srbiju. Da im se ne desi da oni rušeći Dodika sruše Republiku Srpsku. A njihova onda sudbina je u izbegličkim kolonama i neće biti ono što jesu. Ne želim nikome da savjetujem kako i šta da glasa, ali definitivno trenutno je Republika Srpska jedina teritorija za koju možemo reći da je srpska država u pravom smislu te reči. Crna Gora je postala montenegrijsko-kroatska, znači Srbija je Jugoslavija, znači Srbiju možemo definisati kao jednu Jugoslaviju, jer ovde svi imaju veća prava od nas u svakom pogledu i svi bolje prolaze, tako da je Republika Srpska ostala ta kao neki Pijemont, kao neki svetionik, neko ko nam kaže da može se i u ovoj situaciji, i velika će biti stvar, ali imam informacije da se tu diplomatski izuzetna borba vodi, da li će gospodinu Dodiku biti dozvoljeno da bude na bini sa predsednikom Putinom i predsednikom Nikolićem tokom parade. Aha, da mu se ne da im veter u jedra slučajno. I zbog izbora, i to na simboličkom planu govori, to su dva predsednika, predsednik najmoćniji ili jedna od najmoćnijih svetskih sila, predsednik jedne relativno, po znacima navoda, suverene države i predsednik Republike Srpske, znači zvanično jednog entiteta. Znači, to bi bilo strašno za neki naš... Na simboličkom planu to bi bilo strašno ako oni uspeju u tome da mu ne dozvole da on bude tokom parade snimljen, jer će biti sa jedna od strana gospodina Putina. I onda je sad tu problem, a gde će PPV? E sad, dobro, verovatno će oni naći mesto. Video link iz Brisela. Kako je to pokvareno prema Dodiku? Šta je Dodik mislio o Koštunici, Tadiću, ja ne znam. Ali je kao legalno izabrani predsednik došao ovde kad je to njima bilo potrebno, ili oni su bili legalno izabrani predsednici. Zašto sad Dodigu ne daju? Da mu uzvrate... Sad, da mu... Stvarno sramoto. Što kaže Balša, ja ne navijam za nikog, neka to odluči narod tamo, jel? Ali zaista nekorektno i krajnje bezobrazno. Dejan, evo poslednje pitanje i za tebe. Kaže Njegoš, blagorodstvom srpstvo diše. Veruješ ti da u Srbiji još rastu neki novi Obilić i neki novi Karađorđe Miloš? Da, ja sam ubeđen u to. Ja sam Jer ljudi, kaže, to. Slede druge ljude, ne slede ideje, nego slede primer. Ja sam ubeđen u to, na takvom smo prostoru i pomešani su ovde i geni i krv i ubeđen sam ja da i onaj Muravac isto razmišlja kao onaj tamo siroti krajišnik i onaj gore u Vojvodini. Ponosna je ova zemlja, dala je mnogo junaki kroz istoriju i ja uopšte ne sumnjam da će ovde da dođu na vlast, da se, ja, rođeni jesu, ali će doći na vlast prave patriote i volio bih to da sačekam kad će biti, ne znam, ali biće sigurno i ja sam po tom pitanju spokojen. Momci, hvala, ja sam veoma zajedno, već dobijam poruke da mi je ovo najbolja emisija ikada. Hvala vam puno što ste mi bili gosti i nadam se će biti prilike da se opet vidimo kada krene neka operacionalizacija cele ove priče. Naime, ja želim da ovaj radio bude, ne samo ja, ali želim da ovaj radio bude jedno mesto okupljanja opozicije, ne zato da bi ovaj radio bio nešto, nego zato što mislim da opozicija treba da pregovara u javnom prostoru, a ne po fiokama. Nego ja, pa ti reci, dragi moji, odavde ili odande iz neke stranke, ajde sad reci, pred javnošću, da li si, ovo što ti kažeš, Balša, da li si za referendum, ne, ti to meni šapućiš u hodniku, no, reci pred javnošću, otvori se, pa vidi da si na tamnoj strani ili na svetloj strani. Izvoli, da, naravno, naravno. Mogu, kako da ne? Da ne probijemo termin. To je pitanje koje otvara sva vrata. Znači, to je vrlo jednostavno pitanje. To je pitanje koje otvara sva vrata. Tu imamo odgovor na sva druga pitanja. Onaj ko se na to pitanje izjasni ili ne želi da se izjasni, ili se izjasni, pa nije još vreme. Jasno vam je da njegovi, znači, njegove namere nisu časne u ovoj čitavoj priči. Da, ja to isto mislim. Čim si pomenuo ovu ideju, nismo pričali, to je odmah mi je svanulo da je to pitanje svih pitanja. Svejedno, hvala još jednom, poštovani slušalci, ostanite našim talasima, emisiju ćete koliko sutra imati na YouTube-u.
Ja vam želim prijatno popodne i večer uz moju koleginicu Dijanu Milošević. Prijatno. Dobar dan, slušate emisiju Gnev Srbije, ja sam Milan Milenković i... Majice si lep. Od tebe sam lepši i kad plače. Nemoj da lažem. To svakako neće doći do povećanja poreza, neće doći do smanjivanja plata. I gdje si ti muzič? I 200.000 novih radnih mesta. Pušte neku muziku, neko nam upada u program. Ajde, divci, uzjašu na vlast, ispadne iz igre dostojanstvo i čast. Gde baš ovo nađe? Pogaziću obećanja. Ko laže, taj krade. Bože, bože, kuda ide ova zemlja? Mi ne idemo nikud i ne radimo ništa. Pa što smo mi onda? Mi smo jedna velika hipnotisana gomila. Ne, bravar je bio bolji. Ajde, počinji više emisiju, ti bi ovako mogao da ulazka u Evropsku uniju. A to će biti za... Da, naša vlast mora da ispuni gomilu uslova. Oni samo moraju da ispune one uslove koje im ja to pišem. Lako je tebi, Vojvodo, ti imaš tri obroka dnevno. Neko ajde poručimo nešto Evropskoj uniji, pa da počinjemo. Zašto me vređaš, draga, kad si idol moj? To je to, poštovani slušalci. Dio koji nema alternativu.